Slušajte radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si le. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađu? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazi u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Slušalci, dobar dan, slušajte novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas dok izdržim, pošto sam i dalje bolestan, pa dok bude mogao sedeću ovde i razgovarat ćemo, naravno tu je i Vedran, moj tonac. Ajde krenemo od pregleda dnevne štampe, da vidimo šta se to danas bitno dogodilo u našim medijima. Kaže Alo časopis, kaže rat špijunima, vršljenje stranih službi po Srbiji, dešavanje u Crnoj Gori, pretnje po suverenitet Srbije, borba protiv korupcije i kriminala, sve to špijuni ometaju. Sad znamo zašto kriminal i korupcija nisu pobeđeni, zato što strani špijuni ne daju. Znamo zašto pretnja po suverenitet Srbije, inače je strašan suverenitet, koliko preključeno je MMF održao lekciju da nema povećanja plate i penzija. Baš su sa nama razgovarali kao sa suverenom zemljom. Baš onako su pokazali da imaju respekt za naš suverenitet. I vršljanje stranih službi, pa šta je tu problem? Ok, vršljaju strane službe, pohapsite špijona. Šta je problem? Šta je problem? Što, ne znate ko su? Zapravo Srbija je zemlja u kojoj je raj za špijone. Raj za špijone. Vi kad imate... kako da kažem, opet da ponovim ono što je rekao Ciceron pre 2000 godina, država može da preživi sve sem unutrašnje izde. I tu nema nikakve priče dalje. Dakle, ovde se radi o tome da je ovo naspinovan jedan naslov kao vrh države na nogama, vrh države se bori protiv špijuna. Ma, nije moguće, šio mi ga Đura. Mislim, to nema veze s mozgom. Dobro. Informer piše, NATO izjavio, nova strašna provokacija, kaže, pazite ovo, nova strašna provokacija, Kosovo je naše. NATO pakt napravio seminar u Prištini, sa koga je poručio da je budućnost južne srpske pokrajine u ovom vojnom savetu. I šta ćemo sada radimo? Šta ćemo sada radimo? Jer smo rekli da nećemo sprečavati Kosovo da ulazi u međunarodne organizacije. Pa NATO je međunarodna organizacija. Ne možemo da isprečimo, tako smo mi odlučili, to nema veze sa NATO paktom, naravno da NATO pakt, pa pobogu sve zemlje NATO pakta su priznale Kosovo. Kakva je ovo paranoja, sad kao otkud to da NATO kaže Kosovo je naše, da se ponaša prema Kosovu kao prema suverenoj zemlji, te su ga priznali svi, sve članice NATO pakta, sve valjda Španije. Strašno. Loša vest je da se pojavila šuga u Srbiji, ima 5000 zaraženih, do duše kako je krenulo... I kako se živi u Srbiji, kakav je standard i kakav je zdravstveni sistem, ne bi me iznadlo se vrate sve one stare bolesti koje su nestale nekad.
Povodom ovog NATO-a, kaže, javio se Lazanski, hoće da završe ono što su počeli bombardovanjem. E, moj Lazanski, pa ti si pružio podršku, baš svim onima, si pružio podršku onima koji su optirali za Evropu, za NATO i sve to. Za SNS, ajde se ne lažem. Tako da Miroslav Lazanski, bolje bi mu bilo da čuti. U ovoj situaciji bi bolje bilo da čuti. Jer ona opcija koju on podržao, to jeste pro-evropska i pro-NATO opcija. Šta sad ja? Ali dobro, ljudska duša hoće i onda rekne neku, to tako mora bude. I dalje traje priča oko onoga šta se dešava u Crnoj Gori, u smislu ovaj Dikić, nesrećni bivši komandant žandarmerije. Sad, te poslali su ga u Srbiji, Srbije, te nisu ga poslali Srbije. Tu se igra predstava pred javnošću. Kao što rekoh, onomad, Dikić ne bi uradio ništa pre nego da pita Vučića, ne bi uradio ništa da se prethodno ne dobio odobrenje Đukanovića da se odigra cela predstava. Prema tome, ovo je tripartitna predstava. To je tako. Dačić kaže, Ružić mora da leti iz SPS. Dačić, odnosno da kažemo ovako, Vučić je odigrao jednu odličnu predstavu sa SPS-om. SPS je tvrd orah. Lako je razbiti Demokratsku stranku, lako je razbiti DSS, lako je razbiti ovu krhku opoziciju srpsku, ali malo je teži slučaj sa Dačićem. I sad, u prošlom mandatu, ako se sećate, uspeo je Vučić da prisili Dačića da skloni Žarka Obradovića sa mesta ministra i ne znam ko drugi beše. Zapravo mu jede partiju tako što podriva njegov položaj u partiji, jer Dačić ne može da isteruje jednog po jednoga da sačuva autoritet u partiji. Na kraju će se dogoditi da će Dačić podriće mu autoritet u partiji i tako će slomiti SPS. I Vučić to radi maestralno. Sad je SPS jedini ostao koji nešto znači u opoziciji i on mora da bude satrven. A ovo što Ružić frkće na Dačića, jo, ne bi me uopšte iznenadilo da to i jeste dogo, ne kažem da je to tako, nego samo špekulišem, da je Ružić na vezi sa Vučićem i da ovaj cirkus koji se pravi u SPS-u iniciran iz SNS-a. Uopšte me ne bi to iznenadilo. Blitz piše, hoće li Ružić pokušati da smeni Dačića, možda hoće, možda neće, ali Dačić ima dobre instinkte, ako već bude morao isključiti on Ružića pre nego što Ružić njega dohvati. Zatim, kako je zaposleno 47 ljudi uz političke veze, piše Blitz. 47 ljudi zaposleno uz političke veze, pa vi nas pravite majmunima. 47, nije više slučajno. Kakva je to priča? 47 ljudi zaposleno uz političke veze, možda 47.000. 47. To je neverovatno šta se priča. Novi podaci naših obaveštajaca, Srbija ne stoji iza Dikićeve grupe, kažu Novosti. Ne. Dikić je to na svoju ruku. Sedeo jedno popodne i razmišljao, baš istrivo muve iz kujne. I u nekom trenutku mu padne na pamet, vidi, mogu bi da odem da uapsim Mila Đukanovića na dan izbora i tako da. Pa je stvarno neko veruje u tu bajku. Dikić sam rešio da nešto uradi. To nema veze uopšte. Ali jedna interesantna stvar koju pišu Novosti, kaže, za uvoz pasulja 12 miliona dolara smo dali ove godine, uvozimo pasulj. 12 miliona dolara. Fantastično. Valjda tako i treba da bude. U zemlji, u brdovitoj zemlji seljaka. Uvozimo pasulj, uvozimo beli luk. Dobro, tako ide. Tomislav Nikolić kaže, Nikolić i velika briselska tajna, sad ono kao naslov Sherlock Holmes i velika tajna, tako i Nikolić i velika briselska tajna. Da li je pravo vreme da konačno saznamo šta će biti na kraju evropskog puta Srbije, kako to misli šef države? Šef države obično pred izbore, do sad je bar tako bilo, a bit će i sada, počinje da misli patriotski, pred izbore. Normalno, posle kada prođu izbori, on opet misli evropski. Ali za vreme, što kaže moj narod, tamo sa Kopaonika, za vreme on misli patriotski. I sad naglo počinje postavljati pitanje evropskog puta, kao da li je to pravi put. Čekaj da dobiješ izbore, kad dobiješ izbore značiš da je pravi, nemoj se mučiš uopšte.
Neverovatno kakve se baroni ovde. Šta kod Srba može prođe, to je neverovatno. I danas piše Orhan Pamuk, ne verujem u sukob civilizacija, jedan piščić koji tu, nažalost, ovde svaki pisac dobio priliku da drži svoje političke govore i pamflete. Kad bi se pisci razumeli u politiku, sećam se kako je Dobrica Ćosić prošao kao predsednik Jugoslavije, potraje jedno godinu i po dana, ali ajde, kaže, ne verujem u sukob civilizacija. U trenutku kad je Angela Merkel primila 1 milion izbeglica, kad je Turska prihvatila 3 miliona, Englezi su u svojim novinama raspravili da li da prime 500 ili 1000 izbeglica. Zato su oni Englezi. A zato smo svi mi ostali papani. I to tako mora bude, tako smo se rešili i to je to. Od ovih aktuelnih vesti, koliko su aktuelne, kaže, ispred Palate Srbija priređen svečani doček za premijera Slovenije Mira Cerara. Ja ne znam kad ko dolazi, ali oni koji su naoštreni na Srbiju po pravilu dobijaju najlepši doček. Kad se neko iskazao kao srbomrzitelj, za njega obavezno crveni tepih. Ako je neko bio i umeren, ono nije mnogo frktao na nas, taj ne dobije crveni tepih. Onako prime ga pristojno, ali bez pompe. Ali pompa je rezervisana samo za one koji gadno misle o Srbima. Tako da, Igor Salak kaže, Vučić stvara čisto partijsku državu, ako niste član SNS-a, ne možete da se zaposlite. Ja ne znam ko je taj Igor Salak, pretpostavljam da je neka faca, sad ću baš i da vidim ko je, ali neverovatno je, dakle, to je neki iz demokratske, potpredsednik demokratske stranke, Igor Salak. Prvo, isto je bilo i sa demokratskom strankom. Kad je bila na vlasti, njena članska karta je bila ulaznica za posao. Ništa se tu bitno promenilo nije. Drugo, kaže Vučić stvara čisto partijsku državu, ako niste član SNS-a, da li je Igoru Salaku od 2012. do danas, 4 godine vladavine SNS-a, kad je on to vidio, 2016. Pa nemoj da budeš političar kad ti treba 4 godine, vidiš banalnu stvar. Pa ćeš 2020. da nam pričaš šta se desilo 2016. Pa to je vrlo neozbiljno. Ali onako, demokratska stranka je već postala veoma neozbiljna i već ne znači ništa. Neša kaže kako zdravlje. Nešo, hvala ti na pitanju, nepromenjeno. Nažalost, ne mogu se pohvalim da sam dobro. Ivan kaže, nešto nije baš u redu sa tonom odzvanja, slabije se čuje ton s obzirom da su moji potencijometri na kompu skoro na maksimumu. Ajde, probaću da promenim nešto. Promenimo nešto, a sad, ako ne bude bolje, to je što je. Kaže, Radio Antena M, Crna Gora do sredine novembra dobija novu vladu, činit će DPS, socijaldemokrate i manjinske stranke, što uopšte nije nemoguće da se desi, a sada malo i o Crnoj Gori, odnosno o tome šta se tamo dešava i kako se dešava. Evo, ukratko, neću mnogo pričam, o Crnoj Gori dosta smo već i pričali, ali posle izjave bivšeg ambasadora u Crnoj Gori, američkog ambasadora u Crnoj Gori, Sue K. Brown, da opozicija treba da prihvati rezultate izbora, odnosno da su izbori bili regularni, više nema nikakve sumnje da Milo ostaje favorit Zapada. I da od njegovog odlaska sa vlasti u ovom trenutku nema ništa. Dakle, ovo jeste bivši ambasador, ali tamo nije običaj da bivši ambasador izjavljuje nešto što nije zvanična državna politika. Dakle, Amerika je zadovoljna izborima u Crnoj Gori i konzerviraće Mila za još jedan mandat. To naravno ne znači da je dalja borba opozicije izlišna, već da se mora odvijati na drugi način i drugim sredstvima. Odnosno, dosadašnja strategija borbe protiv režima Mila Đukanovića je definitivno iscrpena. Tu se pokazalo da ovo nije put. Pričali smo tome godinu dana unazad. Od oktobra prošle godine smo videli, posle onih velikih demonstracija i povlačenja iz demonstracija, da put počinje da bledi. Put rušenja Mila Đukanovića, imali su ga u ruci, spustili su ga, Milo se konsolidovao i otprilike smo i znali da on nije put. Dakle, praksa je pokazala sledeće. Đukanović, kao i Vučić, kao i uopšte ovde balkanski lideri, na kutiju da izgube ne mogu.
na izborima da izgube ne mogu. Dakle, dogod oni kontrolišu izborni proces. I svaki novi pokušaj da se preko izbora dođe do vlasti ispostaviće se kao beskoristan i besmislen ako se prethodno ne izbori za korektne uslove kampanje. Dakle, to je nauk i za opoziciju ovde, pričao sam to i pre izbora ovde, i ne jedan put, nego i za one 14. i za ove sada. Opozicija ne treba da se bori za mandate, to je sekundarno. Na prvo mesto opozicija treba da se bori za izbornu, za fair kampanju. Ako ne može da se izbori za fair kampanju, ako režim neće da dozvoli fair kampanju, onda nema izbora. Kraj, ne izlazi se na izbore. Organizovani bojkot. Organizovani bojkot. Naravno da će režim i tada da dobije izbore. Neko će reći, pa šta, eto. Jedan glas je dovoljan da se dobiju izbori. Sve to tačno. Ali vi, u suštini, sad zamislite izbore u Crnoj Gori na koje izlaze samo tri partije. DPS, socijalistička, kako se zove, druga, socijaldemokratska i ova treća, manjinska. Time se delegitimiše Milo Đukanović. Delegitimiše se režim. To neće dati rezultat u prvih 15 dana. Ali vremenom će davati rezultat. Ovako rezultat izostaje. Ovako je Milo na ovaj način legitimisan i vlada u punom kapacitetu. To je ono što čini mi se da opozicija stalno previđa, da li zato što ne zna, da li zato što je suviše privlačno ući u skupštinu, ne znam. Drugo, dakle, kao što rekoh, nema korektne kampanje, nema izbora. Gotovo. Ne date korektnu kampanju, ma zdravo, doviđenje. Nema izbora. Izbori su pokazali definitivno i da novac sam po sebi ne daje rezultat. Opozicija je ovog puta imala nešto novca, nije da nije imala novca, ali je režim kontrolisao medije i kontrolisao je državni aparat. A u Crnoj Gori, više nego u Srbiji, državni aparat i bezbednosne strukture imaju veliki uticaj na izbore. Zbog male zemlje, zbog malog broja birača, praktično bi mogli da posete svaku kući, policija i AMB, da posete svaku kući popričaju sa njim. To je tako. Prosto mogu da to rade bez ikakvih problema. Aca kaže, poštovanje Milane, ko od mene se radio čuje odlično. Drago mi je da je tako, Aco, hvala ti. Prema tome, Crna Gora je takva da policija može svakog da poseti pre izbora. Bez problema da mu objasni šta treba misliti. I usled toga, novac nije dovoljan sam po sebi. Moraju se imati mediji i mora se izvršiti na neki način pasivizacija državnog aparata ili bar da se donese neka strategija kako da se spreči, ograničeno, ne može se spreči nikada do kraja, ali guranje nosa državnog aparata u izborni proces. Pre svega mislim na represivne organe. Umesto kuknjave posle izbora, a kuknjava nikakav rezultat neće dati, ona je više tu da bi partijski lideri imali alibi pred partijom i pred biračkim telom, više zbog toga. Sada treba razmišljati o tome kako da se umanji šteta i videti koje su to forme u kojima će se politička borba odvijati u budućnosti. Ova forma ne daje rezultat. I ne treba biti, ne treba uporno insistirati na pogrešnoj strategiji. Insistiranje na socijalnim pitanjima, kao i na tome da je vlastodržac lopov, ne daje rezultat. To je pokušala opozicija u Republici Srpskoj, to se pokušalo i ovde, to ne daje rezultat. Jer kod svih Srba na kraju na vlast dođe onaj ko je najviše etiketiran kao lopov i ko je proizvođač lošeg socijalnog stanja. To kod Srba ne prolazi. Iz prostog razloga što bi 70% Srba na Vučićevom ili Dodikovom ili Milovom mestu radilo to isto što ovi rade. Ta vrsta priče ne prolazi. Ne može, izbori ne mogu se dobiju na socijalnim pitanjima. To je nešto što se mora naučiti kao lekcija iz ovoga. Srbi na te priče ne daju glasove. Odnosno, daju glasove, ali ne u dovoljnom broju. To mora se promeniti. Milo je sve vreme svoju kampanju podigao na priče o državotvornosti, odnosno o
podrivanju državotvornosti i državnosti Crne Gore od strane nekoga, Srba, Srbije, nije važno, naravno, ko bi drugi, jel? I sad, ja da sam njih mjesto opozicije, ja bi podrio Đukanovića baš na toj temi. Dakle, ne bih asimetrično odgovorio, nego bi odgovorio baš simetrično na temu i njega bi predstavio kao rušioca državnosti Crne Gore. Ako postoji tema na kojoj mogu da se ćape crnogorski glasovi, dakle ne srpski, nego crnogorski glasovi, to je to. Jer on ih drži pričom o državnosti. Ukoliko bi neko uspeo da predstavi Mila Đukanovića, a sa nešto para bi se to moglo dosta dobro, kao podrivača državnosti Crne Gore, zašto? Pa moglo bi se kaže recimo da je on kvarat veka na vlasti, 25 godina vlada, 26, i nije uspeo da tu državnost učini prihvatljivom za polovinu građana. Dakle, ja bih ga podrio na toj temi, na temi državnosti. Da on nije čovjek koji doprinosi državnosti Crne Gore, naprotiv, da je stalno drži u stanju nesigurnosti. Što i on sam priča, jer ako neko 25 godina priča da mu neko stalno napada državu, da mu je državnost pod upitnikom i dalje, onda bi moglo se postaviti pitanje, dobro bre, pa kako ti to vladaš 25 godina i opet si na početku? Ne treba bežati od te teme. Za montenegrijske glasove se ne treba boriti naročito uporno. Ideja da se svima dopadne, dakle opozicija krenula sa tom idejom da se svima dopadne, to ublažava oštricu borbe. Ublažava stavove. Sad ne smeš da kažeš ni Srbin si, ni nisi Srbin. Stavovi postaju vrlo fluktuentni u tom trenutku, postaju magloviti. Jasne i nedvosmislene poruke, bez bežanja od tema, koje bi mogle da iritiraju ne Srbe ili ne znam manjine, daće rezultat dok prethodno nijansiranje, ovo što oni izvode i komplikovanje, čitavu stvar čine neubedljivom. Za Srbe nisu dovoljno Srbi, za Montenegrine nisu dovoljno građani, i onda to ti je jedan proces bez veze. Bolje imati jasne i jednostavne stave. Bolje se deklarisati pa ćeš za sobom imati 30% Srba, nego da dođeš u situaciju da iza sebe imaš 15% Srba, odnosno polovinu Srba i nešto građana. I sve zajedno namakneš 20%. Bolje je deklarisati se otvoreno. Jer u ovoj mutljagi iluzija da će sad neke manjinske grupe pružiti podršku Demokratskom frontu, to je nemoguće. Pod bilo kakvim pretpostavkama je to apsolutno nemoguće. Očekivati od njih glasove, očekivati da će Montenegrini da glasaju za, ako dovoljno pažljivo gaziš po jajima, ako ne pomeneš srpstvo, ako ne pomeneš ovo ili ono, da će sad da prevučeš Montenegrine, od toga nema ništa. Ja ne znam kako oni to nisu vidjeli. Dalje, ulični protesti u ovoj formi u kojoj su do sada držani u Crnoj Gori ne daju rezultat. U Beogradu smo tokom 90-ih imali desetine, ako ne i stotine protesta. Uglavnom su se završali, i to su bili veliki protesti. Desetine hiljada ljudi su protestovali. Uglavnom se završalo tako što policija prebije demonstrante i sutra se videju rane junačke, pa ponovo. Dosta su uporni bili čak neki od tih protesta. Dakle, koji ulični protesti daju rezultat? Oni koji su se dogodili 96. godine, počinje dnevnik u 7:30, i počinju šerpe, lonci, pištaljke i tako dalje. To preti da uruši propagandnu mašineriju Miloševića. To bruji grad. Na stranu šta su oni tražili, da se mi razumemo, uopšte ne kažem da su oni tražili prave stvari, tadašnja opozicija. Nego prosto govorim koja forma protesta može da pomogne. Dakle, grad je brujao. I to je trajalo neko vreme i na kraju su se ispunile želje opozicije, doneti onaj lex specialis i opozicija preuzela lokal. Druga vrsta protesta je ono što rade taksisti u Beogradu kad zagusti. Blokiraju grad. Blokiraju grad. Šta hoću da kažem? Režim mora da osjeti da trpi štetu. Tuča sa policijom nije šteta po režim. Režim mora da osjeti da mu protest škodi, da mu šteti, da ga negde načinje. Taksisti zatvore grad. I u početku Beograđani po pravilu ono kao drvlje i kamenje na taksiste, međutim drugi dan da viš čuda, sad im više nisu krivi taksisti, nego je kriva vlast. I vlast je 90-ih naučila lekciju, danas
stvari stoje ovako. Taksisti kad priprete da će zatvoriti grad, ispunjavaju se sve želje. Po tome se vidi da može efikasan protest da se napravi, ali da taj protest ne treba bude ono ua, dole, gore, nego mora postoji stvarna pretnja. Recimo, kada bi se, evo, špekulišem, ne kažem da to trebaju raditi, nego prosto, eto, kada bi se dogodilo da opozicija zatvori puteve ka Primorju u turističkoj sezoni, to režim ne bi mogao da ignoriše. 10.000 ljudi na trgu u Podgorici tuča s policijom nije ništa u odnosu na zatvaranje magistrale i ovih dolaznih puteva ka moru. To bi režim morao da primeti. Ne bi mogao se pravi da se ne dešava ništa. Dakle, to postoji način. Samo je pitanje da li će opozicija pronaći prave načine, prave forme. Demokratski front, bez obzira na sve što se izdešavalo, se ipak profilisao danas kao ovako vodeća partija u Crnoj Gori, vodeća, i zaista mislim vodeća partija, dakle ne vodeća u opoziciji, nego vodeća partija. Dakle, Milo Đukanović dobio 40% glasova sa kompletnom strukturom. DF je dobio 20% glasova, što pokradeni, što ovo, što ono, svejedno dobio 20% bez ikakve stvarne moći. Što pokazuje da DF ima budućnost. Ima. Budućnost mora da radi na sebi, a ne na koalicijama. Kad dovoljno naraste, drugi će ga juriti za koaliciju. To je, čini mi se, ono što se ne razume. Hoće se prvo koalicija, prvo da se mulja, da se prvo udruži, pa da se izađe. Ne, naprotiv. Ti treba budeš jak, onda te svi jure za koaliciju. Onda svi hoće da budu sa tobom u koaliciji. Pravilan put političke borbe, samo sad to nije simpatično ovo što ću reći, ali tako jeste. Pravi put političke borbe je da se glavni protivnik vidi u srodnoj partiji. Dakle, DF bi trebalo prvo da se pobrine, kažem, nimalo simpatično ni ovo što pričam, ali je u tehničkom smislu superiorno. DF treba se pobrine na prvom mestu da sve prosrpske partije ili usisa u sebe ili zatre. Da ostane apsolutno sam na tom polu. To je prirodni put. Nije prirodni put prvo Milo. Milo je daleko od toga, Milo je visoko, Milo ima pare, ima državni aparat, ima medije. Moraš da budeš na jednom polu sam, apsolutan i dominantan. To je pozicija koju Šešelj imao u Srbiji 90. godina, sa moćnom velikom partijom, gde su svi ostali nazovi patrioti, jer i on je nazovi patriota, ali nema veze, računamo ga ko da jeste, ko da jagim. On je došao u situaciju da bude apsolutan. I onda je Sloba morao da razgovara s njim. Oće, neće. E, tako se to radi. A da je bilo 10 patriotskih stranaka umjesto radikalne stranke, Sloba bi napravio deal sa nekim manjim. Njemu nije bilo potrebno na izborima pomoć 30-40 poslanika. Trebalo mu desetak poslanika, ali nije imao s kim da razgovara nego sa Šešeljem. Tako i DF mora da dođe u situaciju da bude apsolutan na patriotskom polu. Da bude jedini na srpskom polu. Pa onda da vidi sa kim će da razgovara. Kao što rekao, prizivati u pomoć manjinske poslanike je zaludno. Ta posla nema ništa. Oni mogu da podrže DF, mogli bi da podrže, ali samo pod uslovom da dobiju mig iz neke zapadne ambasade, što bi značilo da je već i sam DF prethodno dobio mig od te ambasade. To nije pametno. Istorijski gledano, ovde na Balkanu, manjinske stranke redovno glasaju za onoga ko razbija neku naciju ili neku državu. Nisu oni krivi zbog toga, to je i legitimno na kraju krajeva, ali vrlo retko ćete naći obrnut primjer. Da je neka manjinska grupacija podržala neku državotvornu stranku. Jer ja zaista mislim, za razliku od mnogih drugih, ja mislim da Milo Đukanović urušava crnogorsku državnost. Dakle, ja ne verujem da je on branilac crnogorske državnosti. Crnogorska državnost je nešto sasvim drugo od onoga što predstavlja Milo Đukanović. I on urušava i, naravno, onda će mu manjine pomoći u svakoj situaciji. Jer oni tačno znaju šta on radi. Za razliku od mnogih drugih koji se varaju u tom pogledu, manjine uvek odlično znaju ko razbucava nešto. Tako da, danas treba stisnuti petlju od strane opozicije tamo i reći represivnom aparatu
da će sutra kad se promeni serva, kad, a jednom će se promeniti serva kad tad, da će svako ko je vršio represiju, ko je vršio muljačine, odgovarati i da se njegovo ime i prezime zna. Abolicije ne bi smjele da dođu u obzir. Dakle, svako ko danas radi nešto, to važi i za Srbiju, ko danas radi nešto protiv naroda i države, mora da zna da će sutra platiti zbog toga. E sad, tu postoji jedna politička muljačina. Svi se negde nadaju da ako budu nežni prema represivnom aparatu, da u ključnom trenutku da će represivni aparat da im uzvrati ljubav u smislu, eto, neće ih maltretirati jer ga oni maze, tetoše ga, vi ste narodna policija, vi ste naši, vi ste... To je pogrešna računica, u suštini se uvijek svodi na vrlo jednostavne stvari. Drugačije ovca brsti kad je kurjak gleda. Znači, recite slobodno ko je, šta je i kako će se provesti. Ne treba se zbog toga, ne treba se ustručavati. To, kako da kažem, to je pogrešna politika. Ideja da će se represivni aparat prevući na svoju stranu je naivna. Naivna prvo jer neće. Drugo, i kada bi uspelo, on može da pređe na stranu nekog drugog, novog. Ali taj drugi nikad neće imati uticaj na njega. Odnosno, večito će biti u situaciji ovog nesrećnog Danilovića da je ministar policije, a da nema pojma šta se dešava u policiji. A kamoli da njome komanduje. Represivni aparat mora da zna šta mu sledi ako izgubi režim koji on brani. Ne treba to, ne treba tražiti kopču sa njima. I okruženje Mila Đukanovića, da kažem i ovo na kraju, okruženje Mila Đukanovića, kako god mu sad iskazivalo lojalnost, nemojte se varati u tom pogledu, ono već uveliko razmišlja o vremenu posle Mila. Znaju da svaka godina koju Milo duže provede na vlasti, da je godina bliža njegovom odlasku s vlasti. Pošto tu neke velike ljubavi nema, bez obzira što to ume da bude vrlo simpatično. Vi kad vidite Crnogorce, kad se zdrave, kad se grle, kad se ljube, vi mislite to je ljubav do groba. Nije. Nije. To je ljubav dok kaplje. Kad prestane kaplje lova, prestane kaplje ljubav. E sad, okruženje njegovo će početi gubi živce. U nekom trenutku će početi da razmišljaju kako da sačuvaju kapital, privilegije, ode Milo, pa šta sad sa njim da ode i moj kapital i moje privilegije? Ne, nisu oni baš vrane. I radi se o tome da oni uveliko razmišljaju šta posle Mila. Kako se zaštititi posle Mila? Opozicija, ako već hoće da odigra majstorski pametno, treba da objavi da će samo onaj prvi ko se odmetne biti aboliran. Samo prvi ko se odmetne od Mila će biti aboliran. Svi ostali će biti procesuirani i to ne procesuirani po srpskim standardima 10 godina, nego vrlo brzo i jasno. Samo prvi će biti aboliran. Tako treba predstaviti stvari, to treba kažu. Neko će izgubiti živce i doći. Samo ne znam kako će to, ja pravo da vam kažem, kad vidim ove ljude iz opozicije, ne izgledaju mi kao tako iskusni igrači. Sve se plašim da će nastaviti da idu ovim putem. Stekao sam utisak zaista za Andriju Mladenovića da nije nimalo ređao čovjek, nego prosto nisam siguran da je Vuk koji igra sa Vukovima, nego mi se čini da je onako dobroćudniji i naivniji nego ovi drugi. Pa sad ne znam, vidjet ćemo. Tek ovo je ono što sam imao kažem povodom zbivanja u Crnoj Gori. Prosto, eto, čini mi se da to tako nekako da nisu odigrali baš do kraja kako treba. Mogli su i bolje da odigraju u toj situaciji. Mogli su mnogo bolje da odigraju. Zašto nisu, nemam pojma. Kao što Sokolu kaže nije mesto u kavezu, jedan epski izliv, Mihajlo Backović kaže, kao što Sokolu nije mesto u kavezu, tako Crnoj Gori nije mesto u NATO paktu. Vrlo simpatično i epski, ali bojim se da je borba oko ulaska Crne Gore u NATO pakt izgubljena. Bojim se da će Crna Gora ući u NATO pakt i da se Milo neće libiti da to uradi, i to vrlo skoro. Vrlo skoro. Može da ga spreči samo ono što sam malo čas rekao, a to je da u nekom trenutku opozicija izvede nešto što može da potrese režim. A ne nešto što režim može... Znate, vi ako lupate šerpe, lonce, pištaljke, šta će policija radi? Da vas bije što duvate u pištaljku.
Ili zatvorite putne pravce negde. Zatvorite Podgoricu. Može da ona da gazi vajkovima parni, može, sve to može da radi, ali to rađe revolt. To nikad nije simpatično. Tako da, da u celoj toj priči opozicija može to da spreči, ali ne može da spreči pametnim govorima više, to je gotovo. Mogu pričati koliko god hoće, pametno ta priča je završena. Od pametne priče nema ništa. Ili će ući u ozbiljnu borbu, ili će večito rezultati izbora biti ovakvi. Oni moraju izbore da dočekaju u povoljnijoj poziciji. Dakle, na početku izbornog procesa moraju da budu u povoljnoj poziciji, a ne na kraju. Moraju da izvrše pritisak na režim. To je ono što tu... E sad, da li oni posle onog oktobarskog poraza iz prošle godine mogu ponovo da mobilišu narod, to je veliko pitanje. To je veliko pitanje, jer tad su imali mila, tad su mogli da naprave nešto, ideju nisu imali, nikakvu šta će i kako će, raziđe se protest, svaki dan je bivao sve slabiji i slabiji na kraju, sad treba opet te ljude zvati, a ako se nema druga i bolja ideja od one od pre godinu dana, boga mi, neće dobro biti. Neće dobro biti, ja mislim će biti veoma, veoma loše. No, to je to. Šta sam još ono video zanimljivo danas? Nešto sam video, neku vest, a evo sad ne mogu da nađem. No, ajmo još jednom priču o, evo čemu se radi. Priča honoma do pustim šumaricama. I nailazim sad na razne tekstove. Gledam razne tekstove koji se tim povodom pojavljuju. Moram da kažem da je bitno razočaravajuće kako je srpska desnica reagovala i kako reaguje na to. To je nešto što je do te mere sramotno. Do te mere, ja sam znao da je ta srpska desnica sve samo ne srpska. Znam ljude, znam okolnosti, znam vrlo dobro. To što neko sebe deklariše patriotom, to ne znači ni da je patriota, ni da je Srbin. Ali ajde, oko šumarice, oko svih tih stvari počela se plete priča još o nomad i razvija se sad diskusija. Pratim ja to na društvenim mrežama. Tačno je da je to bio zločin, ali to je zbog toga što su komunisti pobili tamo neki. Ok. I ta priča je vrlo sumnja, jer reću kasnije zbog čega. Ili da kažem odmah. Ti Nemci koji su ubijeni, zbog kojih je kasnije izvršeno streljanje u Kragujevcu, u borbama su ubijena, dakle sa tim Nemcima su ubijena i dva četnička potporučnika ili poručnika, sad se više ne sjećam. Što znači da je tu neki napad bio u saradnji četnika i partizana. Ali ajde, odobravam i jednima i drugima. Da se mi razumemo. Svako ko se bori za slobodu je moj favorit, pa kako god. No, cela priča se svodi na ovo, dakle, jeste to bio zločin, ali za to su krivi partizani. Mene su učili kad sam bio klinac da se ono pre ali uopšte ne računa što se kaže. Samo iza ali dolazi ona glavna izjava. I to zapamtite i vi dobro. Pre ali ne morate pamtiti ništa. Samo posle ali. To je ta deklaracija. Ovo pričam zbog toga što se cela čitava, da kažem, srpska istorija se dezavuiše od strane desnice. Ja sam prošao kroz ono, kroz šta sam prošao, živeo sam u socijalizmu, ne zato što sam voleo, nego što nisam imao gde da živim osim u socijalizmu, kao i mnogi moji vršnjaci. I sad, u celoj toj priči, mi smo učili nacionalnu istoriju. Učilo se onako kako se učilo. Niko od nas nije sakrio ni epske cikluse, niko od nas nije sakrio ni prvi ni drugi svetski rat, niko nije sakrio prvi i drugi srpski ustanak, šta god bilo. Sad, srpska desnica počinje prepakuje srpsku istoriju na jedan vrlo perfidan način. Na vrlo perfidan način. Što može se pripiše komunistima, pripiše se komunistima, dakle, to je... toliko jednostrana, toliko plitka slika sveta da je nevjerovatna. Sad je ovo poslužilo zapravo nesrećnoj srpskoj desnici, ova 75-godišnjica, to je manje više okrugao jubilej, da ponovo ispriča svoju dosadnu i otužnu priču o tome kako su za ovaj zločin epskih razmera krivi komunisti. I krvava bajka u tumačenju tih naših desničara zapravo izgleda ovako. Partizani su pobili izvestan broj Nemaca, što je istina, je tako?
Da li u saradnji sa četnicima ili sami, potpuno je svejedno, ubili su izvestan broj nemačkih vojnika, u očima naših desničara posebno je težak greh što su ubili vojnike pozadinske, neke što su ljuštili krompira, ne borbene, kao da to ima sad neke veze, to je neverovatno. I ubijeni su na posebno surov način, inače Nemci su poznati kao majke Tereze pa i Greota ubijati ih na surov način, a znali su da je propisana mera 100 za jednoga. Kad se sluša ta moralno izvitoperena priča, ima se utisak da Nemci ama baš nikakve veze nemaju sa streljanjem, te da su s punim pravom izvršili pokolj jer su prethodno upozorili na posledice. Oni su prethodno rekli šta će se desiti. 80. godina, negde početkom 80. sam sa ocem gledao Lovca na jelene film, pretpostavljam da ste ga svi gledali. I bilo mi je žao kad sam gledao one američke zarobljenike tamo u Vijetnamu, kako ih drže u nekim kavezima pod vodom, sa pacovima koji ih grizu i tako dalje, i to sam rekao ocu, a moj otac je rekao, dobro, šta će oni uopšte u Vijetnamu? Naša desnica potpuno preskače pogledom, šta će Nemci u Srbiji? Šta će uopšte Nemci u Srbiji? Otkud oni tu? To se uzima kao zdravo za gotovo. Pa dobro, oni su tu. Šta sad to znači? Šta sad to znači? E sad, kao, pa oni su nas, jeli, okupirali u skladu sa Ženevskom konvencijom, pa opa ono, te priče, partizani, pa Boga mi, u tom trenutku i četnici, se ne lažemo, su delovali van Ženevske konvencije, što je tačno. Zemlja kad kapitulira po Ženevskoj konvenciji, nema otpora. Svaki otpor se tretira kao banditizam. Sve to tačno. Samo mi nije jasno da li su Nemci napali Jugoslaviju po Ženevskoj konvenciji bez prethodne objave rata i bombardovanjem civilnih ciljeva, da li su oni tu prekršili Ženevsku konvenciju i kakve veze sa Ženevskom konvencijom ima 100 za jednoga, da nije propisano slučajno Ženevskom konvencijom. Valjda, dalje, ako su Nemci napali Srbiju, odnosno Jugoslaviju, zbog rušenja Trojnog pakta 1941. godine, u kome su, što je opet sad kad je desnica u pitanju, vrlo teško dokučiti, jer komunistima se istovremeno odriče da su imali ikakav uticaj 1941. i istovremeno se oni optužuju za rušenje Trojnog pakta. Tu se mora zauzeti neko stanovište, ili su bili nemoćni pa je rušenje pakta izveo neko drugi, ili su bili moćni pa su oni izveli. No, bilo kako bilo, u celoj toj priči, ja lično mislim da je Trojni pakt oboren voljom srpskog naroda, ne ni komunista, ne ni Engleza, ne ni ovoga, ni onoga, prosto srpski narod nije hteo da se liže s Nemcima, to je baš ono što danas najviše voli na svetu, ali onda nije hteo. I ajde, našli smo izgovor. Neko je pljunuo nemačkog ambasadora, ne znam šta se desilo, pa su nas Nemci zato napali. Ok. To je ta simpatična desničarska priča koja veze s mozgom nema. A zašto su onda napali Francusku? Zašto su onda napali Poljsku, Čehoslovačku? Zašto su okupirali Norvešku, Švedsku? Zašto su okupirali pola Evrope? I su oni imali neke komuniste i pljuvali nemačke ambasadore? Da, ovi malo mozga imaju kada nečemu razmišljaju. To su neverovatne priče. Neverovatne priče. Dakle, naši desničari nikad ne postavljaju pitanje otkud Nemci ovde. To se podrazumeva da su oni tu. I ko su Nemci da postavljaju kriterijume za smaknuća? 100 za jednoga ili ne znam šta. To se uzima zdravo za gotovo, kao da je to nemačko pravo. Postoji izvesno pravo pobednika. Ja se slažem sa tim. Postoji izvesno pravo pobednika da vrši nasilje. Ono nije pravo u kodifikovanom smislu, ali otkad je sveta i veka, pobednik radi šta mu se hoće. To je tako. Međutim, i onaj ko se bori protiv pobednika ima isto pravo. Pravo da se bori. To je tako. Sad, da se nekom sviđa ili se ne sviđa, to je drugo pitanje. Ako je Nedić prihvatio Nemce kao fine okupatore, ko smo mi da ih ne prihvatimo? Tako. Treba svi da ih volimo. Kad ih je volao Nedić, što da ih ne volimo mi? Te priče, dakle, o svim tim stvarima su mučne. Da ne govorim da su kod streljanja u Kragujevcu veselo asistirali, zaboravim kako se zvao, neki Marisav se valjda zvao ili ne znam ja šta, bilo je tu, asistirali su dobro Ljotićevci i Nedićevci, koji su našu decu odvodili Nemcima na streljanje. Privodili, nisu oni streljali, ali su asistirali.
Ja ne mogu da shvatim da neko nema reči osude za to. Nego još pravda takve stvari. To ne mogu da shvatim. Pa ta deca koje su vodili nisu bili komunisti. Ajde, traje ideološka borba, trebe se između sebe komunisti i ostali, bilo je toga. Kakve veze imaju ova deca iz Kragujevca? 300 klinaca izvađenih iz škole. Kakve veze oni imaju sa tim? Zašto njih privoditi Nemcima? Da li tu postoji trunka moralnog opravdanja za te ljude? Odakle ovima ideja da samo to, da ne postoji ništa drugo, samo to teško kompromituje Ljotića i Nedića, da su sve drugo dobro uradili u životu. Ali nema veze. E, tu sad dolazimo do centralne desničarske ideološke potke, a to je otprilike ovo, kolaboracija osvežava. Otpor je besmislen, ratove dobijaju veliki i moćni, a mali treba da ćute i da se strpe. I naše ćele kule i čegar i herojska odbrana Beograda 1915. Toplički ustanak, sve to su zablude, nepotrebne žrtve u svetu u kome veliki odnose pobede. Pravi heroji srpske istorije su razni Nedići i Ljotići, a Dragutin Gavrilović, Cinđelić, Hajduk Veljko su zlotvori svoga naroda koji su ga odvodili sa svetlog puta kolaboracije i kapitulanstva. I tako naši desničari, sve braneći srpsku tradiciju, što im je glavni zadatak, jeli, zapravo zastupaju sve ono što je suprotno tradiciji srpskog naroda. Borba protiv okupatora, borba za slobodu je u tradiciji srpskog naroda. Mogu desničari da menjaju tradiciju, da je reformišu, to je drugo pitanje. Imaju pravo na to, ako im se posreći. Ali ne mogu da lažu da je u tradiciji srpskog naroda Nedić ili da je u tradiciji srpskog naroda Ljotić. U tradiciji srpskog naroda je nepokor, borba. Vi reformišite tradiciju, izmislite neku svoju tradiciju i u tom kosmosu koji vi napravite, tu mogu svi ovi da budu. To je okej. Nemojte da nam pričate priču. Ako sledite, ako pričate da ste tradicionalisti, poštujte tu tradiciju. Ona je takva kakva je. Tradicija nije tu da se reformiše, da se lakira. Ona je tu da se sledi ili da se odbaci. Vi ste odbacili srpsku tradiciju. A kunete se da ste tradicionalisti. Prema tome, upitajmo se sami, da li našim nacionalnim vrednostima, da li našoj tradiciji treba da nas uče Obilić, Lazar, Karađorđe, Voja Tankosić, ili treba da nas uče desničari, srpski moderni desničari, odrasli po komunističkim kućama, na maminoj kutlači. Sve deca iz dobrih kuća koja nikad jedan dan nisu bila ni gladna, ni žedna, ni zebla, ni bilo šta drugo. Od svemu. Dakle, od istorije do seksa, sve znaju iz druge ruke. Sve su čuli od nekog drugog. Dakle, najgore od svega, u ovom organju desnice, koja je definitivno istorijski već poražena, ova moderna srpska desnica je poražena. To se vidi ne samo po rezultatima izbora, to se vidi po duhu jednom. Ako idete malo po društvenim mrežama, vidjet ćete da oni sem galame i dreke više nemaju ništa. Gledam kad neko od tih desničara napiše sad neku objavu svoju, od 10 ljudi koji mu nešto prokomentarišu, 9 mu kaže, ide bre čoveče, dođe ova više s tim. Dakle, to je prošla priča. Ali, ovo divljačko skakanje srpske desnice već četvrt veka i duže, 30 godina, po kičmi srpskog naroda, to odurno slavljenje kolaboracije, defetizma, ne samo da nije donelo desnici neku opipljivu korist, već je satrlo potpuno, a donelo je veliku štetu naciji. Setite se od Vuka Draškovića, Šešelja, svih ostalih desničara do ovih modernih danas, svi su suštinski defetisti. I suštinski obrnuti tradiciji srpskog naroda. Kada bi oni bili u tradiciji srpskog naroda, srpski narod bi kroz celu istoriju imao neke Draškoviće, neke Šešelje, neke ove moderne eri, desničare. Onih nema. U tradiciji srpskog naroda takvi ne postoje. Takvi ne postoje. Postoje Obilići, postoje heroji, postoji Dragutin Gavrilović, ovakvi ne postoje u istoriji. Odakle sad oni objašnjavaju istoriju i tradiciju? Prema tome, ona loša posljedica svega toga je ovo, sad ću vam reći i šta mene brine. Pojavila se jedna drugačija nova srpska levica ovdje, kao reakcija na ovu desnicu, koja je jednako nerazumna kao ova desnica. Ova levica koja se danas pojavljuje u Srbiji, a to dobro zapamtite šta vam kažem i vidjet ćete da će tako biti, je kudi kamo gora od one levice
na koju smo naučili. Prema ovima danas komunisti izgledaju kao kamilica pred spavanje. To ćete videti. U vremenu koje dolazi. Oni su sve glasniji, sve ih više ima, sve otvorenije pričaju. To je jedna internacionalistička levica koja se pojavila, koja mnogo više brine šta se dešava u Zagrebu nego u Nišu. To je levica koja obožava žutu patku i te građanske pobune. Dakle, jedna levica prema kojoj će nam komunisti izgledati divno. Ona je nastala kao reakcija na ovo desničarenje, besmisleno i glupo desničarenje. Gde su se iznosili samo svoji lični stavovi, ubeđenja, tu mozga nije bilo ni malo, ali zato puno srce. Junačko, sad ćemo zbog toga trpeti jednu levicu koja je crnja i gora od Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Duh samoporicanja, čak i taj duh o kome je pisao nekada Milo Lompar, je zapravo duh srpske desnice. Ona nijedan nalog predaka, nijednu tradiciju, ni vrednostni sistem ne može da prihvati ako ga prethodno ne udesi ideološki po svojim potrebama. Dakle, oni ne prihvataju nalog predaka, tradiciju i običaj automatski. Ne, pod izvesnim okolnostima da to prođe kroz njihovu ideologiju, pa na drugom kraju izađe prerađeno. Tako su oni sve razumeli. I budući da pripadnici desnice u Srbiji, po pravilu, znam ih, malo je da kažem desetine, znam ih možda stotine. Pripadnici srpske desnice ne potiču iz tradicionalističkih srpskih porodica. A sasvim retko, izuzetno, samo retko, potiču iz religioznih porodica. Kod njih su i vera i tradicija bazirani na principu kako mali Perica zamišlja, jer oni to nemaju iz kuće. Nego kako je mali Perica zamislio veru i naciju, kad je upisao fakultet. Dakle, oni nisu nikli iz tradicije, su organski srasli sa tradicijom, oni su u izvesnom smislu, možda se kaže, promišljači tradicije. Ali tradicija kako je vidi mali Perica, jer ti ne razmišljaš, ne promišljaš pravu tradiciju, nego svoje mišljenje o tradiciji. Tako da, u njihovoj nekoj vrlo čudnoj optici, obrnutoj optici, nije pitanje da li su Nedić ili Otić izraz srpske tradicije i duha, duha slobode pre svega, već da li su duh slobode i tradicija u skladu sa Ljotićom i Nedićom ideologijom. Pa ako nisu, dođavola sa istorijom i tradicijom. Ima da bude u skladu sa duhom Ljotića i Nedića. To je potpuno obrnuta logika. Tu se ne gleda da li se neko uklapa u tradiciju, nego da li se tradicija uklapa u ideologiju. Očajno. Znači, to je dno. Dalje od toga nema. I oni su prvi tradicionalisti u našoj istoriji, prvi tradicionalisti u istoriji srpskog naroda koji su počeli da slave kolaboraciju. I jedini su u našoj i u evropskoj istoriji koji traže rehabilitaciju Kvislinga. To niko u Evropi i u našoj istoriji nikad nije uradio. Samo mi tražimo danas rehabilitaciju Kvislinga. Ok, možda smo mi jedini pametni i u istoriji i u Evropi. Ne kažem, možda su oni najpametniji, ali ja izražavam svoju sumnju da je to tako. Ja ne vidim kakve to veze ima sa istorijom i tradicijom srpskog naroda. Dakle, priča o šumaricama je priča o beščašću srpske desnice. I to nikako ne može da se oprosti, oni nikako ne mogu da oproste zlim i tuđim komunistima što su naterali naše dobre Nemce da streljaju srpsku decu. Tužan primer koliko nacionalni duh može padne pod uticajem ideologije i komunističkog porodičnog pedigreja. Desničari, dakle, ne ispituju srpsku istoriju, vrednosti, tradiciju, slobodu, već samo gledaju kako se to uklapa u njihovu ideologiju. To je sve. Ova ideologija ima još jednu suštinsku manu, beskrajno je uprošćena i da se sažeti u nekoliko fraza koje slušamo 30 godina. 30 godina ja slušam prepričanu knjigu o Milutinu. To je srž ideologije srpske desnice. Knjiga o Milutinu. Iz jedne knjige je Nikla čitao, i inače samo podsjetim na Danko Popović, pisac knjige o Milutinu, bio ober komunista, pa se predomislio. Tako su i ovi iz komunističkih kuća, pa su se predomislili. To je sve komunistička priča u pozadini stoji. U pozadini stoji izrazito komunistička priča. Dakle, cela priča je jednostavna, simplifikovana. Evo nekoliko primjera samo. Tito je Lucifer lično i jedini njegov cilj je bio da satre srpski narod. Ok, ako mu je bio cilj da satre srpski narod, što ga nije satro? Ne branim ja Tita nimalo, dosta je on štete naneo srpskom narodu, a što ga nije satro?
Što plašio nas je? Da se slučajno ne pobunimo. Je se toga plašio? Nešto nevjerojno. Šta god da nam je ikada uradio, mi smo ćutali kolce. Mogu je da nas, da radi šta hoće. Pa eto, to je tako. Dalje, Tito nikad nije napao Jasenovac. A Draža i četnici svaki dan napadali Jasenovaca. Svaki dan napadali. I druge logore gde su bili Srbi. I kad sam to naveo kao argument jednom od naših desničara, on je odgovorio kao pa Draža nije imao te formacije koje je mogao da kontroliše pa da napade. Ma nije moguće. A što je baš voleo da bude komandant formacija, a da nema kontrolu nad njima? To je isto jedno ovako interesantno pitanje. Pa kažu, Tito nije podigao ustanak u rodnom Zagorju, nego je podigao u Srbiji. Dok, na stranu što ni Draža, komandant takođe jedne jugoslovenske formacije, da to nikada ne zaboravimo, da to je jugoslovenska vojska u otržbi. Koliko mene pamćenje služi, ni Draža nije u Zagorju podigao ustanak. Zašto? Bio je Jugosloven, ali nije podigao u Zagorju, nego je on podigao u Srbiji, pa nije podigao čak ni u rodnoj Ivanjici, ali nije važno. U celoj toj priči je važno, u Zagorju niko nikad nije podigao ustanak, niti će podići. Zagorje je sasvim zadovoljno, uopšte taj kraj tamo je sasvim zadovoljan time da bude neslobodan, samo da mu Srbi ne budu tu. Oni uopšte nemaju potrebu za slobodom na onaj način na koji imaju Srbi. Prema tome, dizanje ustanka u Zagorju, kome to uspe, ikada, svaka mu čast, nek nosi zlatni šnjor. Ali to je samo jedna parola, to zapravo, što on nije digao ustanak u Zagorju. Pa ko je ikad digao ustanak u Zagorju? Osakatio je srpsku državu, uvališio je dve pokrajine. U izvesnom smislu to je tačno. Ali samo ovako deklarisano. Kao što rekoh nekoliko puta, mi nismo imali situaciju da znamo šta je srpska država 45. Jer srpska država je ukinuta 1918. I stvorena je unitarna država, da se pre toga nije odredilo kolika je srpska država. Pa je time omogućeno komunistima da prilično zlonamerno 45. 6. arbitriraju šta je Srbija i dokle je Srbija. Ali šta ste vi mogli pokažete šta je Srbija? Srbija u najboljem slučaju, ako bi se uzela ona Srbija pre Prvog svetskog rata, mogli bi da kažemo da su Srbiji pripadali Makedonija, Kosovo, Sandžak i Beogradski pašal. Već Vojvodina je upitna jer ona nije pripadala srpskoj državi pre rata. Dakle, sve te priče koje su ispričane su zapravo priče bez mozga. Šta to znači kolika je srpska država? Ja bih mnogo volio da je pola Jugoslavije bilo prethodno definisano kao srpsko. Ali nije bilo. Nije bilo definisano ništa kao srpsko. I onda su komunisti arbitralno kako su hteli, kako su želeli, tako su radili. To je tako. I kaže šta je još bilo tih priča, samo setim. Sremski front. Izvedena je srpska mladež, cvet srpske omladine izveden da pogine na Sremskom frontu. Podaci gore je bilo negde oko 15.000 poginulih. Podsjetit ću vas samo, ne na žrtve u Prvom svetskom ratu, jer ni tada nije ginuo cvet srpske starosti, nego cvet srpske mladosti uvek ginuo. Podsjetit ću vas i na ovo da je 33.000 dečaka, mlađih od 18 godina, koji su, od 40.000 ih je povedeno iz Srbije da budu regrutni potencijal na Solunskom frontu, 33.000 ih nije stiglo do Soluna. 33.000 čaka mlađih od 18 godina, to su duplo veće žrtve nego Sremski front, a pri svemu tome to su dečaci koji metak nisu opalili. Nisu stigli da budu regrutovani jer su ostali u Albaniji u Gudurama. Duplo veća cifra nego što je Sremski front. Dakle, satiranje srpske omladine postojalo i ranije. Pripisivati to satiranje samo jednoj osobi iz sopstvenih ideoloških razloga je potpuno besmisleno. Potpuno besmisleno. Tačno je da je to uradio Tito, da je satro 15.000 Srba, tačno je da su satirali i drugi. O čemu mi pričamo? Prstom se pokazuje samo u jednoga zbog toga što se to iz ideoloških razloga hoće. Kad bi se dezideologizovali, videli bi da cela srpska istorija jeste to, satiranje nekih klinaca. Iz prostog razloga što obično ne ratuju čiče. To tako ide. Nemoj, molim te u programu ovo da me ne ispije neko. Ja sam jedan od tih koji je
dva mjeseca štrajkovao, vozio se kroz grad u koloni sa kolegama, blokirao centar, opštinu i tako dalje, ostao bez dinara baveći se time. Da. E, dakle, šta sam trebao da kažem? Te priče u kojima se to tako predstavlja nisu netačne, nego su nedovoljne. Svesno se prećutkuje. To je ona desničarska glavna podvala. Tačno, satro je Tito 15.000. Koliko je satro Pašić? Koliko je satro kralj? Tačno je, komunisti su crtali mapu Srbije, to je tačno. Gde je bila Srbija 1918? Što ovi nisu nacrtali Srbiju? Nego su ušli unitarno državu. Dakle, desničari svesno prećutkuju jedan deo priče, prave se naivni, a drugi deo priče potenciraju. Time to ne doprinosi ničemu. Dakle, svaka podela krivice između partizana i Nemaca u pogledu zločina u Šumaricama pokazuje da ne postoji linija između nas i okupatora. O događajima se razmišlja objektivno. Dakle, sve jedno je što su partizani Srbi, a Nemci stranci, mi razmišljamo objektivno. Nema objektivnog razmišljanja, lojalnost je iznad objektivnog razmišljanja. Ne mogu ja sada razmišljam objektivno kad se moja majka svađa s nekom drugom ženom, ja razmišljam objektivno, koja je njih dve u pravu. Pa kakav bi ja čovjek bio? Kakav bi ja čovjek bio kad bi jednako tretirao svoju majku i neku ženu s ulice? Partizani su bili Srbi. Bar ovi u Srbiji su partizani bili Srbi, nisu bili Kinezi, nisu bili ne znam ja šta. Verovatno u tom trenutku 9 od 10 tih partizana čak nisu ni bili članovi partije. Nisu ništa znali o komunizmu. Odakle predstava da se u neku ranu jesen 41. sve komesari, svi potkovani politički, svi moskalji, veze nema. Veze nema. Dakle, žrtve u Kragujevcu se tretiraju kao kolateralna šteta partizansko-nemačkog sukoba, pri čemu se obe strane tretiraju jednako. Naši Nemci i njihovi partizani. Time se ideološka veza nadgornjuje krvnoj vezi, nadgornjuje se lojalnosti. Istu glupost su činili komunisti svojevremeno, samo što za njih se nema razumevanja za njihove gluposti, a za sopstvene gluposti se ima razumevanja. Komunisti su isto. U trenutku kad su ojačali, kad su došli na vlast, njima je ideološka veza bila iznad svega drugog. Radnik je brat, a Srbi nije. Oni su isto imali te gluposti, ali to što su oni imali gluposti ne treba bude izgovor za tuđe gluposti. To su vrlo vrlo bezvezne stvari, tako na taj način kad se postave. E sad, srpska desnica po svom duhu, po vođstvu, po političkoj praksi, po svom vrednosnom sistemu, nema ničeg zajedničkog sa srpskom tradicijom i vrednostima svog naroda. Ona je samozvana, samoproklamovana. Ona nije prošla, nije u stvarnom životu, u istorijskim okolnostima stekla oreol patriotizma. Ona se proglasila za patriota. To može i moja baba da uradi. To proglasiti se za nešto, to je ništa. Dakle, u osnovi je ona duboko građanska. Malo građanska čak. Karlajlistička do krajnje granice. Karlajl je bio neki engleski plemić, pa po njemu ostade termin u politikologiji. Malo trapav, karlajlizam, nije ga lako ni izgovoriti. Koji je bio plemić, koji je bio ateista, kaže, ali je svoj dobar glas vidio u tome da izgleda suprotno. Da izgleda kao da je veran. Tražio svoj dobar glas u tome. I naša desnica je postmodernistička. S jedne strane visoki principi, a sa druge gotovost da se proda svakom vlastodršcu, već više puta rekoh, ne znam ko od naših desničara nije na kraju završio na kazanu Europejaca. Vrlo je teško naći nekoga ko se nije kod Europejaca pojavio kao na čantru da dođe malo da... Dakle, kao što rekao, srpska desnica ponavlja desetak fraza i misli da je to baš neka ideologija. Ona zapravo, ova desnica naša, nije ni u kakvoj vezi sa tradicionalnom desnicom. Ona se samo tako zove. Ni u moralnoj vezi nije ni sa tradicionalnom desnicom. Tradicionalna desnica je bila zaista vezana. Nikada jedan tradicionalni desničar, govorimo o ljudima od pre Drugog svjetskog rata, pa i posle Drugog svjetskog rata, poznavao sam delove te, ajde, nećemo reći desnice, oni su tad bili konzervativni, retrogradni elementi, živeo sam s tim ljudima.
nijednog trenutka oni ne bi odobrili ponašanje Nedića Ljotića. Nijesu bili desničari, konzervativci, vernici. Baš zato nikada ne bi odobrili ponašanje Nedića Ljotića. Moderna srpska desnica od njih zavisi. Od Ljotića i Nedića. Dakle, današnja desnica isključivo oslonjena na Ljotićeštinu i Nedićeštinu i drugog sadržaja nema. A zbog toga i zbog takvog korena nužno u sebe uključuje kolaboracionistički duh. Našu desnicu je nemoguće razumeti bez kolaboracionističkog duha. Drugi stup moderne desnice je antikomunizam, što će reći da su sve njene vrednosti određene negativno. Anti. Antivrednosti. Nema ničeg afirmativnog. Antikomunizam je posljedica ne toliko ideološkog određenja, već je posljedica toga što ubedljiva većina modernih desničara potiče iz komunističkih kuća, pa se peru porodične biografije. Sad pitaš, dobro, tvoji tako, eto, tradicionalisti i Srbi, što se ne pobuniše protiv Tita? Što sedite u stanu koji ste dobili od komunista? Odatle smrdljate i pričate protiv njih? To je glavno pitanje. Tu se peru porodične biografije. Treći stup desnice je potpuno slepilo za činjenice. Ja nikad nisam sreo desničara koji drži do činjenica, koji nema crno-belu sliku stvari. Dakle, nisam sreo desničara koji ima nijansiranu sliku stvari. To je crno-bela slika, a ono što me posebno fascinira, neki od vas su sigurno prošli kroz isto to, u svakom dijalogu oni dobijaju nervni napad. Njima su poludeni hormoni. To nije razgovor, to se tačno vidi. Da cela ta priča ne potiče iz razmišljanja, iz logike, nego iz jednog stava osjećaja, želja i tako dalje. Da njih emocionalni život gura u to, a ne razumski. Ja znam, evo sad bi mogo, bez muke se setim trojice mojih prijatelja koji kad počne razgovor o tome, za jednog znam da pušta belu penu iz usta, bukvalno pušta belu penu iz usta, odmah počinje, drugi izgubi glas, počne, ne može govori od besa, a treći se zacrveni kao rak. Čini mi se da će uši da mu izgore. Većina tih ljudi negde u emocionalnom životu brka emociju i ideologiju. I šta sam što da kažem? Bazična tumačenja. Dobro, jednom odlučite. Zauzmite stanovište. Da li su komunisti bili marginalna grupa, 41. neznatna, koju srpski narod nije prihvatao, ili nisu bili? Ako su bili marginalna grupa i nije ih bilo u Srbiji posle 41. Koga su to Nedić, koga je to Nedić, pa uz asistenciju Zbora i Ljotića, koga je to streljao sledeće tri ratne godine po šest velikih i ko zna koliko malih logora po Srbiji? Koga su to onda streljali? Dakle, ili je komunista bilo u Srbiji, nešto tu nije u redu, ili je komunista bilo u Srbiji dosta, pa su ih ovi streljali, ili ih nije bilo, pa su streljali neke druge Srbe. Zauzmite jednom stanovište, odlučite, a ne ono i jedno i drugo. Kad šta valja, tad se vadi iz fioke. E sad, kad Srbi desničari ubijaju Srbe komuniste, to je u redu. Kad komunisti rokaju Srbe desničare, onda to nije u redu. To je jedan neverovatan primjer ideološkog slepila. Znači, samo ideologija odrednica, čak se komunistima je li odricalo da su Srbi. Čekajte bre ljudi, pa Srbin nije samo desničar. Srbin nije samo onaj koji ima plavu kosu i plave oči. Aman, brate. Kako možete da odričete nekome da je Srbin? Ko vam je dao to pravo da vi određujete šta je Srbin? To su nevjerovatne stvari. To je takva arogancija, da ja reči nemam. I slušao se ja muke od Nedićeve, kao kakve on muke preuzeo na sebe. On je čast tvoju podredio tome, on je ovo. Misli neko o mukama one streljane dece u Kragujevcu dok je Nedić patio i svoju čast bacao pod noge za drago srpstvo? Misli neko o onoj deci koja su streljana? I su imali oni neke patnje, njihovi roditelji možda? Ili je samo Nedić patio u Srbiji? Kako ih nije sramota? Kako ih nije sramota? Poruka kaže, bravo Milane, svaka ti je na mestu, ja sam levičar, ali uvek sam za odbranu otadžbine od okupacije, jer je to slobodarski. Neka poslušaju svi ti kvazi desničari govor patrijarha Gavrila Dožića na Radio Beogradu posle puča 27. marta, kada kaže, privolili smo se carstvu nebeskom, to je carstvu Božijem, carstvu istine i pravde,
narodne sloge i slobode. Jer ako to propagira patrijarh, koga oni poštuju za nacističku Nemačku, šta oni imaju protiv što su partizani, komunisti ubijali okupatorske vojnike? To je bilo časno i u duhu slobodarske tradicije našeg naroda, Jovan piše. Joco, hvala na ovome, vidi. Svaka, ono što je bilo analogno u našoj istoriji, recimo, moglo bi se reći da je analogno onome što se desilo u Kragujevcu, ne potpuno analogno, ali prilično analogno, jeste zapravo Toplički ustanak, koji je izveden pod vrlo sličnim pretpostavkama i koji je, boga mi, strašne represije su bile posle sloma ustanka. To znam po pričama iz mog rodnog kraja, da su represije bile izuzetne. Ali šta jedan narod može radi? Heroj Topličkog ustanka je Kosta Vojnović, a ne Kosta Pećanac koji je smirivao ustanak. O tome se radi. Ne može niko od Koste Pećanca napravi heroja. Pokušavaju dugo. Ali Kosta Vojnović je heroj, jer se borio. Da li je to korisno? Nije korisno. Da li je srpski? Jeste srpski. Jeste srpski boriti se. Nije srpski ležati, smrljati ratne godine u nekoj kući i čekati da te oslobodi neko drugi. To nije srpski, to je možda korisnije. Ali korist je termin kojim perišu građani, a ne Srbi. Srbi čitavu svoju istoriju žive nekorisno u tom smislu. Srbi se celu istoriju bore. Srbi su istoriju proveli sa puškom u ruci, sa nožem u ruci, sa sabljom u ruci. Zašto? Čovjek mora se boriti za slobodu. Ako to nema, ako ne želi da se bori za slobodu ili nalazi razloge protiv borbe, on nije častan čovjek. Tebi neko šamara majku na ulici, a ti sad razmišljaš da li je korisno se umešaš ili nije korisno, da li je pametno, da li će to stvoriti veću represiju itd. Pa kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek? Ako si uključio mozak, već nisi častan. Jer je čast refleks u krvi. Čast je nešto sasvim drugo od onoga što desničari zamišljaju da je čast. Za njih je čast sesti pa razmisliti šta je korisno. To nije čast. To nije ništa. Trenutak jedan, kaže, samo moment, malo mi sporije radi. Neša kaže... Nemačka je medicina najbolja. Jeste, oni su skroz okrenuti na tu stranu. I Ljotićevi čuvari nas Srba, pitam da li su nekad ratovali protiv Ustaša, Balista, Bugara, Mađara ili samo protiv Jugoslovenskog ravnogorskog pokreta. Moje mišljenje, ja naravno ne mogu da znam šta bi bilo kad bi bilo. Ima jedan vrlo interesantan teoretičar, četnikolog, koji je nedavno napisao članak šta bi danas bilo da je Draža pobedio. Umro sam od smeha. Poslao Odiseje u svemiru 2001. To je najbolje naučno-fantastično štivo koje sam pročitao ikad. Šta bi bilo kad bi bilo? Šta bi bilo da je Draža pobedio? Tu se previđa jedna sitnica. Draža nije pobedio, ali dobro, to je sitnica. Moglo je biti i drugačije. Moje mišljenje je da bi Draža i Tito jednako obesili Nedića i Ljotića da su bili u situaciji. Sad Nedića navodno ubio, možda jeste, možda nije. Ali da bi ih obojicu obesili, Draža i Tito, bez obzira ko pobedi, verovatno bi. Iz prostog razloga što, kako ti kažem, ni Draža ni Tito nisu bili ljubitelji kolaboracije s Nemcima. To ne znači da povremeno nisu išli neke dogovore s Nemcima i jedni i drugi, ali to je... strateško. To se u ratu inače stalno radi. To samo... ko nema pojma kako to izgleda, misli da postoje tako jasne granice. U suštini stalno se negde razmenjuju neki zatvorenici, prave se neki lokalni dogovori i to se u ratu stalno dešava. To nema čistih odnosa. Međutim, ko je ratovao protiv Ustaša i tako dalje? Ja nešto ne mogu setim da su Nedićevci i Ljotićevci prelazili Drinu i da su išli tamo da spasavaju srpski narod. Vrlo slabo. I danas mi nije jasno zašto Draža nije krenuo za partizanima u Bosnu. Šta je ostalo u Srbiji, šta da čuva? Protiv koga da se bori? To mi još ne ide u glavu. Uopšte mi to nije jasno. Ali ajde, možda je to bila neka njegova strategija i na kraju kraja, zahvaljujući toj strategiji, izgubio rat jer je bio pasivan. Ali potpuno je srpski, u početku Draža isto bio što i Tito.
Dakle, borben, raspoložen da se bori protiv Nemaca. To je bilo okej. Okay. To je bilo okej. Okay. Nema tu ljutnje nikak. Kaže, Čeda, Milanče, eto, braniš, opet braniš antihriste, pardon, komuniste i ti to iste. To što si ti nekog proglasio za antihrista, komunistu i ti to istu, to je tvoje, Čedo, lično raspoloženje. I to je floskula. Za to da je neko antihrist, kako ti to misliš da dokažeš da je neko antihrist? A drugo, zašto misliš da svako mora da bude obavezno hrišćanin? Nemoj svoju ličnu sliku. Eto odličnog opravdanja što su streljali civile. Pravo desno. Urađeno je po nalogu nemačkog oficira zato što se nisu poštovale ratno-okupatorske naredbe. Zašto bi se poštovale? Zašto bi se poštovale? Zato što okupator ima pravo, je tako, po Ženevskoj konvenciji da radi te stvari. Pa nema. Okupator je napao Jugoslaviju mimo Ženevske konvencije, bez objave rata. Okupator je bombardovao civilne ciljeve što je mimo Ženevske. Zašto bi sad trebalo mi da se pridržavamo Ženevske konvencije, a oni ne? I kaže, postoji većina ljudi Srba koji nisu ni za Ljotića, ni za Nedića, nije ni za Slobu, ni za Đinđića, nije ni za Titoiste, ni za Antititoiste, nije ni za Levicu, ni za Desnicu. Jer je ta podela prevaziđena nepošteno i na štetu srpskog naroda da učen čovjek sa autoritetom i dalje drži do te podele. Tu podelu, Čedo, nisam ja izmislio i nisam ja napravio. Ta podela postoji pre mene. I ta podela je vrlo oštra u srpskom narodu i danas. Mi možemo da ignorišemo i možemo kažemo, ajde, lepo bi bilo, recimo, da se ta podela ukine dekretom. Ali nisam siguran da će se ukinuti dekretom. Jer je ta podela na neke četnike, partizane, Nedićice, Ljotiće se zapravo podela u etnopsihologiji i što je još gore od etnopsihologije, ona ide podelom, vrlo opasnom podelom građanštine. Opasno ide podelom građanštine. Odnosno na građane i na Srbe. I to je ono zbog čega ta podela traje. Nije to da su samo četnici i partizani bili, da je to bi se zaboravilo za 10 godina. Da tu nije jedna dublja stvar postojala u svemu tome. Ispod površine nešto se vuklo još od ranije. To je to. Ja kad govorim o srpskoj desnici, ja ništa nemam protiv desničarskih pogleda na svet. Naprotiv. Veoma su mi simpatični. Ali ne ova moderna srpska desnica. Koja je klerikalna, dakle, šta znači klerikalna desnica, ono crkveno raspoložena? Pa čekaj bre, pa crkva nema veze s ideologijom. Šta znači ta firma na čelu, ja sam vernik, ja u Hrista verujem i ono, kako to je zima s politikom? Dakle, ja govorim protiv moderne srpske desnice, ne protiv desnice uopšte, ne bi volao me neko razume pogrešno. Desnica je pre rata i pre Prvog svjetskog rata. Bila je jedan ovako zdraviji segment srpskog naroda i srpske ideologije. Ali ta i takva desnica koja je postojala tada, niti je bežala od Prvog svjetskog rata, niti je bežala od Drugog svjetskog rata, niti je pravdala kolaboraciju, naprotiv, u ono vreme postoje fini običaj se streljaju kolaboranti, bar do Drugog svjetskog rata, ali moderna srpska desnica je sva kolaboracionistička. Ona drugačije ne ume, to je rezon njenog postojanja. Probajte da zamislite modernu srpsku desnicu bez Ljotića i Nedića, vidjet ćete da je nemoguće zamisliti je. A sa druge strane, pa je bila neka desnica pre Ljotića i Nedića? Pa bila. Bila, samo je bila oslonjena na druge vrednosti. Tu je, podele su mnogo dublje nego što to nama izgleda na prvi pogled. Nama izgleda da su te podele ono kao bez veze. Kaže, streljani su, kaže Miloš Minić, pasivni i aktivni pomagači terorista i komunista. Gimnazijalci, 300 gimnazijalaca su pasivni i aktivni pomagači komunista. Ala ti vera, prazira. Alal ti vera, pravi si desničar. Tako je. Sva ta deca su kriminalci bili mali koji su streljani. Naši Nemci su streljali te nevaljalce. Bruka, bruka jedna. No šta tu da se radi? Kaže, na kraju Drugog svjetskog rata Draža održao govor gde je odao priznanje i rekao da su Ljotićevci i Nedićevci bili levo i desno plućno krilo njegovog pokreta. Odlično. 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 Hoćemo li idemo na malu pauzu? Evo, sad ćemo otići na jednu pauzicu i vratit ću se za jedno, ajde za koliko, za 10 minuta. Skype adresa
radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, da vidimo šta sam ono imao, čekaj poruke, ne mogu da. Kaže, Jova mislim, moja čitava familija, džed, bake, svi su učestvovali u ustanku 13. jula kad smo u Crnoj Gori počistili italijanskog okupatora. Moj prađed, zbog učešća svoje dece u ustanku, okončao i preminuo u italijanskom konclogoru. Po desničarskoj analogiji, moj deda i baka su krivi za smrt prađeda, a zapravo moj prađed koji se tukao na skadru i na Mojkovcu bio je ponosan na svoju djecu jer su ustala protiv okupatora. Ja doživljavam isto od tih koji srbuju, a kad ih pitam gde ti se prađed borio u Balkanskom i Prvom svjetskom ratu, djed u drugom, oni nemaju odgovor na to pitanje. To je glavna stvar. Zapravo, suština cele stvari je u ovome. To što se danas zove desnica zapravo uopšte nije desnica. Moglo bi se reći da je to onako požutela desnica. Desnica koja se nalazi na građanskim pozicijama, a ne na srpskim pozicijama. I ono samo sebe časti nazivom desnice, a u stvari desnica je nešto sasvim drugo. Desnica je tradicionalistička, a ne prepakuje tradiciju. Desnica je uvek bila u Srbiji do Drugog svjetskog rata, desnica je uvek bila u borbi za slobodu. Po bilo koju cenu. Tek sad se formirala ta neka kolaboracionistička desnica koja zapravo, kažem, uopšte nije desnica. Uopšte nije desnica. To je samo ono naziv kako oni sebe vide. Tradicionalisti, desničari i tako. To je priča za malu decu, oni to uopšte nisu. To su deca koja su porasla u komunističkim kućama i oni su, kako god ih mi doživljavali, zapravo mali komunišćići. Na drugi način. To je cela ta priča. Tako to treba razumeti ko hoće da vidi, ko neće vidi, nema veze. Mislim, prosto to tako stvari stoje. Evo, kaže i oca, sloboda nema cenu. Sloboda nema cenu. Onaj ko kalkuliše sa cenom slobode, taj već nije slobodan čovjek. To, ali ajde, to sad objasniti nekome, kao istorija bi trebalo se vodi razumski. Boban kaže, lepa, sasvim korektna priča. Zašto je današnja desnica saradnička za razliku od nekadašnje srpske desnice? Moje skromno mišljenje je da priroda tih desnica potiče iz snage kapitala iz koga su crpile svoju moć. Za razliku od ondašnje srpske desnice ranije, današnja svoju moć isključivo crpi iz vlasti koja je darivana sa strane, takozvana međunarodna zajednica demokratskog zapada, a koja omogućava bezumnu pljačku sopstvenog naroda i države. I zapravo njena ideologija je i rezultat njene prirode, te zato treba izmeniti istoriju i prošlost kako bi opravdali sopstvene pozicije. To je posebno, to sam zaboravio da kažem, Bobane, tu si u pravu. To sam zaboravio da kažem, da se pravdanjem nekadašnje kolaboracije zapravo abolira današnja kolaboracija. Jer ja ne vidim način, dakle ne vidim uopšte kako možeš reći. Dve stvari mi nisu jasne. Prva mi nije jasna. Kako možeš da kažeš da Nedić nije bio kolaboracionista, a Vučić jeste? Te dve stvari ne idu jedno drugo. I dalje, nikako mi nije jasno kako neko može istovremeno da poštuje i voli Dražu Mihajlovića, Nedića i Ljotića. Draža Mihajlović je bio borac za slobodu. Uspešan, neuspešan, nesrećan, bilo je svega tu. Ali je stajao na sasvim drugoj poziciji od Nedića i Ljotića. I nije mi jasno kako neko istovremeno može sve da ih poštuje. Šta, poštuješ onoga ko se borio za slobodu, onoga ko je kolaborirao, uopšte ne razumem kako je to moguće. Kakva to zabuna može stoji u glavama? To je fantastično, to mi nikad neće biti jasno. Koliko god se trudim, nikad to neću razumeti, prosto ne ide mi malo. Kaže Miloš Mić, nećete dijalog, nećete polemiku, nećete ferku, pa šta vi hoćete, gospodine Milenkoviću? Ništa Milošu drugo ne želim, nego se pravdam tebi za ovo što pričam. To mi je najvažnija stvar na svetu, da s tobom ulazim u polemike i sve te stvari. Milošu, vrlo je neprijatno ovo reći. Ovo je moja emisija. Ja je vodim kako znam i umem. I to je to. Što se mene tiče, napravi svoj radio, napravi svoj medij, pričaj svoju priču, niko ti ne brani.
Niko ti ne brani. Ali, dok ja ovo radim ovako kako radim, ja ovako. A ti kako znaš i umeš to? Nema ni ljutnje, ni bilo čega drugo. Kaže, Ivan Vejvoda, smatram da će Milo Đukanović brzo formirati vladu koja će nastaviti euroatlantski put. Nemoj samo taj put, molim te, da ne nastavi Crna Gora. Velika greota bi bila. Kako se to, Bože, Bože, euroatlantski put, da se nastavi, to je najvažnije. Ništa drugo nije važno nego euroatlantski put. Milo ostaje, potpuno sam siguran, ostaje favorit Zapada. Još uvek se računa sa njim. U kojoj meri, za koji rok, to je veliko pitanje. To niko nije, koliko je meni poznato, do duše ti to jeste, vidiš, doživotno je vladu, možda i Milo ima iste takve planove, međutim, još uvijek se računa sa Milom Đukanovićem. I tu je, dakle, pitanje, može li opozicija u Crnoj Gori da se prepakuje? Može li opozicija u Crnoj Gori da pojača svoje dejstvo, svoju igru? Nije ovo tragično. Dakle, istorija jednog naroda, bez obzira kog i bez obzira gde, ne zavisi od jednog izbornog ciklusa. Postojiš negde 1000-2000 godina, a sad jedan izborni ciklus je nešto fatalno. Nije. Nije ništa fatalno. Sve ove stvari su popravljive, samo treba se nađe dobra strategija. To važi i za nas ovde, to važi i za Crnu Goru. Treba se nađe dobra strategija. Opozicija mora nađe bolju strategiju, jer sa ovom strategijom nema šta traži. Sad pričah u pauzi sa prijateljem telefonom, kaže... Milo će napabičiti 41, kaže, jedan i po mandat su uzeli ovi Šešeljevci i ovi patrioti, to bi tamo okrenulo situaciju. Okrenulo bi situaciju u smislu da je opozicija pobedila, a s druge strane, što bi Milo bilo teško kupi jednog dvojicu ljudi? I opet bi imao većinu, ali bi se onda znalo da nije imao većinu, da se desilo da je opozicija zaista dobila većinu, da ona ima 41, a Milo 40, pa kad ovaj kupi jednog, on opet vlada, međutim, znalo bi se da je izgubio. Ovako je ostala mutna voda, za taman toliko. Šta sam ono video, kaže... Povodom Sande Rašković Ivić, kaže, koliko je strasti potrebno da predsjednicu stranke brišu iz članstva isti ljudi koji su je pre dve godine izabrali da ih vodi. To je srpski politički život. On tako radi. To može nekom da se sviđa ili ne sviđa, ali srpski politički život tako radi. Baš zato što u strankama ne postoje ideologije. Nikakva ideologija sem punjenja džepova ne postoji u srpskim strankama. Tako da, nema ideologije, nema lidera, u pravom smislu reči lidera, nema nikakve čvrste tačke. I zato, što oni koji su je pre dve godine birali ne bi mogli danas da izbaci stranke? To je sasvim normalno. U srpskom političkom životu to je sasvim normalno. Ovde se sve radi ad hoc. Da oni imaju neku priču oko koje su okupljeni, ne bi se takve stvari dešavale, baš mene briga za Sandu Rašković, nego ne bi se te stvari dešavale, držala bi ih, kičma bi im bila neka ideologija, pa bi to sledili, a personalna pitanja ne bi bila važna. Međutim, tamo gde nema ideologije, gde se samo gleda ko će se zakači na neku ambasadu, a ko na Vučića, onda je sve moguće. Onda je apsolutno sve moguće. Onda je moguće i da te danas dovedu za mesto šefa stranke, jer nemojte zaboraviti, Sanda Rašković kad je dovedena na mesto šefice DSS-a, to je isto bilo, ne vidi se zašto je ona došla na to mesto. Dakle, ona je prilično neubedljiv političar, ja ne mogu da kažem da njoj nešto fali, ovako ne da, zaista prijatna gospođa i vaspitana i sve, tu nema nikakve sumnje. Ali neki veliki politički lumen nije. Dakle, ona nije dovedena zato što je ona sad taj pravi lider, nego... Kao što se to u srpskom političkom životu često dešava, kad se sukobljavaju neke stranke, pa nijedna, strane u sukobu nekom, pa nijedna nije dovoljno jaka da dovede svog čoveka, onda se privremeno dovede neko treći da premosti vreme dok oni ne ojačaju za konačnu bitku. Sanda Rašković je dočekala tu sudbinu da je ona dovedena na mesto šefice stranke između dva klana koji su se između sebe tukli. I sad... Završeno je to, odlučeno je u korist ovog pro-Vučićevskog klana, sad Sanda više nije potrebna. To nema veze ni sa kakvom njenom krivicom, ni sa kakvim njenim zaslugama. To je prosto tako, ona je odigrala ulogu koju je trebalo da odigra i više nije potrebna. To je srž cele priče. Nema tu neke sad, da može se nađe neka kao priča veća od toga, nema ništa tu.
Trenutak, samo kaže Ogi, Milanče, evo reci da sam ja antihrist, ali bolji čovjek od mnogih Hristovih sledbenika. Ja kad vidim da je nekome puno čanik ikonica, taj mi je odmah sumnjivog karaktera. PS, a pošto nisi u programu, da dovrši misao. Sve takve žene koje znam i koje su nemoralne imaju punu kuću ikona, no čanik im ko crkva. Pratim priču pažljivo, počnem da penim ko je taj tvoj poznanik koji kada neko uplete verski element u tvoju analizu stvari. To je moj dobar prijatelj Čeda, ne fali čovjeku ništa, nego brkanje politike, vere i svega toga. Zapravo ono što je problem veliki u modernoj politici jeste brkanje stvari. Vera i ideologija su dve potpuno odvojene stvari. Privatno ti možeš budeš odličan vernik, ali politiku nikako ne smeš da brkaš sa tim. To su veoma različite stvari. Dakle, klerikalizam je vrlo opasan. Srbi nikad nisu imali klerikalne partije. Ne računamo Vladana Batića sa Demohrišćanskom strankom, to je bila jedna sprdnja, kao što i sve drugo što je radio Batić bila sprdnja. Vera i ideologija su odvojene stvari, vera i politika su odvojene stvari. Brkanje vere i politike je vrlo, vrlo opasna i loša stvar. Ali kome to objasniti? To je i nemoguće objasniti na kraju kraja. Zorica kaže, Milane, svaka čast i bravo, bravo, bravo za ovaj vaš komentar. Najviše volim da slušam vaše komentare i želim vam svako dobro. Ovo je fantastična edukacija za svakog od nas. Hvala na svakoj reči, srdačan pozdrav Zorice. Hvala na lepim rečima. Malo ga i pretera do duše. A hvala sve jedno, prijatno je čuti. Kaže, Uroš Drenović i Rade Radić su bili četnici iz Bosne, u jednom trenutku napravili su sporazum sa NDH, proglašeni za miliciju, ratovali sa ustašama protiv partizana. Čak ulica u Banja Luci nosi ime Radeta Radića, što je sramota. Pitao sam moje prijatelje koji podržavaju neke desničarske patriotske pokrete o tome, a oni mi kažu, pa to su radili da sačuvaju narod Bosanske Krajine. To je za mene izdaja. Kad pitam je li Vučić izdao potpisivanje Briselskog sporazuma, kažu jeste. A Nedić što je imao konzulat NDH od 1941. do 1944. nije. Kaže, on je to morao zbog pritiska Nemačke da bi spasio naš narod. E, koje licemerje i gluposti. Postojanje, u pravu si, postojanje tih različitih kriterijuma je u osnovi vrlo loše i na kraju kraja nemoralno. Ti moraš da držiš kriterijum. Ako si ole pošten čovjek, držiš kriterijum i za sebe i za drugoga isti. To je prvi uslov nekog poštenja. S druge strane, ne znam ja kako bismo se mi poneli 1941. Ne govorim tu o Nediću, Ljotiću, Draži, Titu i tako dalje. Oni su znali šta hoće. Ali sa stanovišta običnog čovjeka, a tada uglavnom običan čovjek je bio seljak čovjek, teško je bilo razumeti i odlučiti. Ja ne mogu da zamerim nekome koga ustaše pritiskaju. Sad pazi, slažem se ja, za slobodu čovjek mora se bori. I sloboda ne pada s neba, a ideja da bi nas oslobodio neko drugi i bez našeg učešća je verovatno tačna, ali i oslobodilac naplaćuje cenu. Ni on nije, oslobodili su Rusi Čehoslovačku, Mađarsku, Poljsku, ali je postojala cena za to oslobođenje. Pa su umjesto nemačke okupacije dobili jednu vrstu ruske okupacije. Dakle, čekanje da te drugi oslobodi je loše i zbog toga, a loše i zbog toga što mijenja karakter jednog naroda. Srbi nisu naučili da ih drugi oslobađaju. Mi smo ponosni na svoju slobodarsku tradiciju. Mi smo jedini narod ovdje na Balkanu koji se samostalno oslobodio od Turaka. Grci su bili pomagani od cele Europe. Bugari su bili pomagani od Rusa. Jedino su se Srbi sami digli i sami oslobodili. Koja je cena? Pa velika je cena. Ako misli da postoji besplatna sloboda, široko mu polje. Ako misli da sloboda može bez krvavih gaća, što kažu kod nas, ni dobra svadba ne prođe bez krvavih gaća, bez pucnjave, a kamo i borba za slobodu. Ali ajde. Tako smo se naučili. Prema tome, taj Rade Radić, ili kako se zovu ti koji su sa ustašama tamo stupali do gore, to je apsolutno i nemoralno i neprihvatljivo. Ali s druge strane, okolnosti, teško se snaći. Teško se snaći. Ja znam da su u mom kraju moji rođaci, starci, sad su već i mrtvi svi, opasno lutali. Nemojte zaboraviti, u ono vreme nije išao RTS dnevnik svake večeri, vesti su se prenosile od usta do usta, često i netačne. Šta je čovjek mogao da zna? I onda
Da ne govorim da su bile i prisilne mobilizacije. Kogod prođe, vodite, pa ti posle vidiš šta ćeš, da ćeš, bežiš i ćeš, ostaješ. Mutna su vremena bila. I za običnog čovjeka ja nemam velike reči osude ako se nije snašao. Šta je mogao? To je u potpunom neznanju, dakle u potpunom mraku su ljudi odlučivali. Teška su vremena bila. Dakle, za običnog čovjeka, da li otišu u četnike, da li otišu u partizane, nemam reči osude. Jer šta je mogao da zna 41. 43. i 44. su je svi znali šta treba da rade i gde treba da idu. To je već gotova priča bila. Ali tad 41. Boga mi, ko zna kako bi se i mi snašli. I kako bi se, čemu bi se privoleli. Mnogi ljudi su lutali, neki su počinjeli kao partizani, završili kao četnici, drugi obrnuto. Opšta je kalakurnica bila i opšta je zabuna bila. Ne treba osuđivati te obične ljude. Kogod da su i šta god da su. Oni su obični ljudi koji su nekom trenutku opredeli. Niti su ovi koji su otišli u četnike obavezno otišli zbog toga što im se mnogo dopadala ideologija, niti su oni koji su otišli u partizane prvo proučili Marksa i Engelsa, pa onda otišli u partizane. To su budalaštine. To je danas iz ove pameti kako mi zamišljamo prošlost. To nema veze s mozgom. Iz ove pameti prosuđivati prošlost je pre svega neozbiljno. Tako da, u celoj toj priči, dakle, običan čovjek nije kriv ni za šta. Gde god se zatekao, šta god je radio, on je bio samo žrtva okolnosti. I u tom smislu nema mnogo zamerke na te ljude. Zamerka dolazi na one koji su stajali na vrhovima. Na vrhovima. Koji su manipulisali tim ljudima. Koji su manipulisali tim ljudima. Naravno da borba, kako su nekad komunisti govorili, narodno-oslobodiljačka borba i socijalna revolucija. Uvek u sebi, svaka borba. To je ono što je važno razumeti. I Miloš, i Karađorđe, i svi koji su vodili neku borbu, uvek su imali u vidu i vlast. Jer i Karađorđe kad je vodio borbu, nije nameravao da vodi borbu, pa kad dobije da vlast preda Mateji Nenadoviću. I on ima u vidu vlast. I Miloš je imao u vidu vlast. Svako je tokom borbe ima u vidu i vlast. I u tom pogledu nisu komunisti prvi koji su se borili za vlast, boreći se za slobodu. To mu dođe kao normalno jedno s drugim da ide. Pa verujem da i Draža imao neku zamisao o tome da bi mogao sutra da učestvuje makar u vlasti ako karta padne srećno. Niko tu nije bio da nije razmišljao danu posle. To nema veze. To svakako ide jedno s drugim. Tako da ne znam, u suštini one naši doživljaje i stvari, bojim se da su manihejski, onako crno-beli, bez nijansi, bez ičega, a zapravo se čitava istorija odvija u toj sivoj zoni. Retko su događaji crni i beli, uglavnom se odvijaju u nekoj sivoj zoni, pa je sad više sivo ili manje sivo. Tako to je. Što bi mi hteli, a hteli bi, Srbi to vole, jer Srbi zaista, kakvi god jesu narod pravde, istine i tako dalje, što bi Srbi hteli bi jasne istine, jasne crte. Obično crte takve nisu. Obično ne postoje jasne istine. Obično su one tu negde više ili manje istine. To je tako. Vaš članak, prijatelju, povodom kragujevačke tragedije je u osnovi tačan. Samo u Srbiji neka desnica, niti oni znaju nešto ozbiljno u vezi istorije, a i ne postoji. A to važi za levicu, iako je u 21. veku takva politička selekcija dosta prevaziđena. Ja o levici ovoj koja se sada formira i koja sada postoji u Srbiji, gore mišljenje imam nego desnici. Gore mišljenje imam. Jer ovako, ova levica danas je na strani, dakle, samo što pitanje ko će to da vidi, ko neće. Na strani žute patkice, na strani istopolnih brakova, na strani Hrvata, na strani, gore mislim nego desnici. Nego, računam ovako, levica sama po sebi, ovakva kakva je, da se vidi iz aviona. A da je desnica ono što se podvuklo negde srpskom narodu kao neka vrednost. A da to zapravo uopšte nije. A za levicu mislim gore. Glavni problem je što su jedni i drugi deca komunista. Jedni i drugi su potekli iz istog brloga, samo su se u nekom trenutku razdvojili i jedni su pročitali knjigu o Milutinu, drugi su pročitali filozofiju Palanke i tu su se razdvojili. Tu nema nikakve suštinske razlike među njih nema. Suštinske razlike među njih nema. I jedna i druga
a to je sad ko hoće da razume, kod nas postoji samo kapitalistička ideologija. Kod nas ne postoji ni kod levice, ni kod desnice antikapitalistička ideologija. I sad, pošto je kapitalizam, udarna pesnica novog svetskog poretka. Svi oni služe novom svetskom poretku. Nekadašnja desnica je imala u vidu Srbiju. Imala je u vidu Srbiju. Moderna desnica i danas moderna levica, i ona levica od ranije, ona Titova levica, nikad nisu imali u vidu Srbiju. Su imali visoke principe. Oni su svi internacionalisti. Nemojte sada mislite da ovi što prizivaju Evropsku uniju i NATO pakt, oni jesu internacionalisti, ali što vam mislite, ovi koji prizivaju Eurazijsku uniju nisu internacionalisti? Pa isto su internacionalisti. Samo na drugi način. To je isto, ista priča. To si apsolutno u pravu. Nisu se 13. jula u Crnoj Gori digli zbog komunizma, kaže i oca Marksa i Lenina. Nije se komunizam primio najviše u Crnoj Gori zbog kapitala, ideologije, nego zbog jedne posebne veze i mita o majci Rusiji, bila ona carska ili SSSR. Šta ti kažem? Joco, moj deda je bio u četnicima. Umro je voleći Rusiju. Najviše je voleo Rusiju. Iako je bio u četnicima. Zato kažem da je zabuna bila opšta. Zabuna je bila opšta i velika, ali eto. Kaže i to otvoreno, iskreno, mislim, kao i potomak levičara i partizana. Ma ko ovde nije voleo Rusiju? Ovde se, tu su se mnoge stvari cepale na tom pitanju ovde u Srbiji kroz vreme. Ali šta da radiš? I mi smo u osnovi došli u jednu poziciju da smo ideološki potpuno zbunjeni. Još jednom ponavljam, a to nije za zanemarivanje. Od Vuka Draškovića do danas. Sva srpska desnica se stalno gurala i prelazila u evrooptimiste i eurofanatike. To je činjenica koja bi trebalo ozbiljno da nas zabrine. Mi se prema tome ponašamo indolentno. Svaki novi desničar koji se pojavi, on se kune da je on onaj pravi, prođe 5 ili 10 godina, onda zaglavi u američku ambasadu i tamo se dogovori. To treba ozbiljno da zabrine. Ne to što su ovi uradili, nego to što mi na osnovu proklamacije prihvatamo nekoga. On se pojavi i kaže, ja sam Srbin, desničar, tradicionalista, hrišćan. Mi kažemo, ako čovek kaže, verovatno je to tako. Odakle nam ideja da verujemo? Ja ovim modernim levičarima verujem da su levičari iz prostog razloga što sve one ikone koje oni poštuju jesu levičarske. Dakle, iznad svega poštuju internacionalizam, obavezno prate šta se dešava u Hrvatskoj, mnogo im je važnije šta se tamo dešava na političkoj sceni nego ovde, letuju na Hvaru i tako dalje. Ja im verujem da su levičari i komunisti. Na osnovu toga im zaista verujem. Jugoslaviju ne mogu prežale. I ja verujem da je to tako. Mada, za čudo divno, za razliku od onih prethodnih komunista koje smo upamtili, one Titove komuniste, ovi ne postavljaju pitanje svojinskog oblika. Ova levica moderna se miri sa kapitalizmom onako na keca. Neću da kažem da su svi isti, postoje frakcije, postoje razlike u tom pogledu, ali dobar deo njih pet para ne daje za svojinska pitanja. To što je meni vrlo neobično. Jer to bi trebalo da bude prva oznaka levice, bi trebalo da budu kolektivni oblici svojine. Ovi pet para za to ne daju. Tako da ja uopšte ne mogu da razumem levicu na taj način. Ovo je levica koja je otprilike brat rođeni Čede Jovanovića. Samo, ali ajde, i on je zapravo levičar. Faktor Rusija i ta veza sa Rusijom je bila presudna, kaže i oca. Apsolutno je bila presudna. Apsolutno je bila presudna. Mi smo vezani za Rusiju samo što nikako ne treba brkati našu vezanost za Rusiju sa političkom vezanošću. To su veoma različite stvari. Naša vezanost za Rusiju je nekako sasvim jedna stvar, biti kulturno povezan ili emotivno povezan, a sasvim druga stvar je biti povezan politički. To često nismo bili povezani politički sa Rusijom. U vreme kad smo mi ovde imali veseli kapitalizam, oni su imali socijalizam između dva svetska rata. Dugo nismo imali čak ni diplomatske odnose. Pa opet nismo prestali da volimo Rusiju. To je tako. Jeli, i Rusi koji su došli ovde posle oktobarske revolucije, bratski su dočekani. Teško da je iko od njih propatio nešto ovde. I danas njihovi potomci žive ovde i pretopili su se do duše u Srbe,
Kao što su se Srbi koji su otišli u Rusiju pretopili u Ruse, to je i normalno. Međutim, ja kažem o ovoj modernoj levici, mislim gore nego što sam mislio o desnici. E, kaže, Zoran piše, samo trenutak, inače odgovornost za napad na Nemce predstreljene u Kragujevcu, ako se već tako pitanje postavlja, imaju isključivo jedinice pod Mihajlovićem komandom, sa kojima su naravno bili i partizani i to i te kako. Komandant šumadijskih četničkih odreda, major Miodrag Palošević, Palošević, u dogovoru sa Kragujevačkim partizanskim odredom uz odobrenje tadašnjeg Dražinog zamenika na Ravnoj Gori potpukovnika Dragoslava Pavlovića, naredio je napad na nemački 3. bataljon 749. pešadijskog puka koji je bio ojačan tenkovima i artiljerijom i koji se nalazio na putu između Kragujevca i Gornjeg Milanovca. Napad je otpočeo u zoru 14. oktobra 1941. Prema sporazumu sa majorom Paloševićem, izlazak Nemaca iz grada trebalo je da spreče partizani, ali njih nigde nije bilo. Tako su Nemci naišli na istureno odeljenje Gružanskog četničkog odreda kapetana Dušana Smiljanića kod sela Drača. Tom prilikom je poginuo poručnik Blagoje Stojančević Baga, načelnik Smiljanićevog štaba, navodi Slobodan Ćirović u svojoj knjizi Gruža u četnicima, strana 150 i 151. Zatim u toku noći između 14. i 15. oktobra major Palošević izdaje naređenje Gružanskom i Gledickom odredu da se povuku i utvrde u predelu Malog Vrha i sela Vidići, a takonskom četničkom odredu na Rapa i Brdu. Napad Nemaca krenuo zoru 15. oktobra, koji nailaze na avionske bombe koje su tu bile ukopane i koje je postao komandant Gledičkog četničkog odreda, poručnik Miša Mojsilović iz Kragujevca, i koji je tom prilikom poginuo od Rafala iz nemačkog tenka. Mojsilović je sahranjen u manastiru Varašješnica, da bi njegovi posmrtni ostaci posle rata bili preneseni u porodičnu grobnicu u Kragujevcu na Maloj Vagi. Nemci su potisli četnike i tako se probili ka Gornjem Milanovcu, koji su spalili i pohapsili 133 civila koje su prilikom povratka prema Kragujevcu gonili kao živi štit. Četničke snage su se podelile, takovski odred je otišao zapreči put prema Ravnoj Gori za slučaj da Nemci krenu u tom pravcu, dok su Gružanski i Gledički odred zbokova napadali na dugu nemačku kolonu kod sela Nevade. Ispod Rapa i Brda dva nemačka tenka su se zaglibila, a posada ih je napustila pred nadirućim četnicima. Tako su četnici zarobili tenkove da bi ih potom upotrebili u napadu na Kraljevo. Radenko Ćirović iz Oplanića, pratilac kapetana Smiljanića, uzeo je iz jednog od ovih tenkova 300 mitraljevskih metaka i kutiju za prvu pomoć, koja se i dan danas čuva u kući Ćirovića. Izjava Ćirovića autoru Gruža u četnicima, Radenko je bio Slobodan Stric. Za ove tenkove poručnik Zvonimir Vučković, komandant takovskog četničkog odreda, piše da su napušteni pod rudnikom i tako dalje i tako dalje. Vrlo iscrpno se on napisao, da ne čitam sve ovo, Zoki, ja znam i za tu verziju. Ali pazi, sve naše verzije su nekome potrebne, a nekom nisu potrebne. Mi volimo samo one verzije koje se uklapaju u našu priču. Sve one verzije koje se ne uklapaju u našu priču nisu ni zašto. To je sve laž, prevara i tako dalje. Napisao sam bio pre nekog vremena. Sam napisao jedan članak o tome kako... I ubacio sam fotografije. 10 fotografija sam ubacio, gde se vide i partizani sa Nemcima i Ustašama i četnici sa Nemcima i Ustašama. I onda kad se otvorila polemika, pristalice kažu, ovo je falsifikat, a ova je tačna. Ova gde su četnici, recimo, na slici sa Nemcima je tačna, a gde su partizani je falsifikat. A ovi poobrnuto, pristalice. To je tako to kod nas ide. A da su svi šurovali međusobno, to je prilično sigurno. Rat je takav. Ali kad si pristalica, onda to ne može tako da bude. Kad si pristalica, onda moraš ovako ili nikako. To tako kod nas ide. Kakvi smo mi ljudi? Mi smo vrući ljudi. Žuta desnica, građanska desnica, a ne srpska desnica. Upravo tako. Evo, malo što sam čuo jedan termin, pseudo desnica, lažna desnica. Ona to jeste u najvećoj meri. Srbi danas nedostaju, paradoksalno je to, nedostaju i desnica i levica. Ozbiljno nedostaju i desnica i levica.
To je, prividno je, ima previše jednih i drugih, zapravo nema ni jednih ni drugih. Ovo je sve simulakrum. Ovo je sve simulacija. Milanče, mora da se usio telefon i Skype, kaže Čeda. Jeste, ali dobro. To valjda i jest normalno. Kaže, sloboda ili smrt, je li ovo levičarska parola, a nije nego desničarska? Tako je. Sloboda ili smrt svakako nisu parola Nediće i Ljotića. E, da vidimo, evo ga Zoki na Skype-u, da vidimo. E, sad će valjda biti dobro. Samo jedan trenutak, evo ga Zoki opet zove. Samo da vidim kako da ga prebacim u grupni poziv. To mi nije jasno kako da izvedem. Samo mi to nije jasno kako je izvedem da ga prebacim u grupni poziv. Jer mi ne nudi ovde tu mogućnost. Aj. Zoki, izvini, molim te, samo da vidim kako te ubacim u grupni poziv. Ne mogu nikako da se... Sad ćemo vidjeti. Imamo neke male tehničke problemčiće, ništa tako dramatično, ali evo ga, Dejan me pronašao, kaže, samo polako, fala, deki. Aleks kaže, Milane, legenda, današnja emisija je muzejska, prevazišao si samog sebe i sve nas koji te slušamo, a ima nas na internetu 893. Apsolutno si oduševio, a mnogi si taknuo uživat, tako da ćeš imati mnoge poruke u tom smislu nakon emisije. Predlažem ti da napraviš kurs istorije Radija 2M, kurs od 5 sati od ponedjeljka do petka po 2 sata u večernjim satima, 7 do 9 i cena od 1000 dinara po polazniku. Upišu me prvog na tu listu jer sam voljena naučiti mnogo o tebe i obavesti me o terminima. Lep pozdrav Vedranu i tebi, hvala ti Sale. Deki kaže, inače gubiš se od početka emisije, čas se čuješ, čas nestaneš, čuje se neka muzika, a si im zabio prst u oko. Ma baš mene briga kome ja zabijam prst u oko, ne vem, razumeš ti pogrešno. Ajmo na malu pauzu, jedan sat je, idemo na malu pauzu, pa ćemo da nastavimo za desetak minuta. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653 760, pozivni za Beograd 011. Vraćam se u Dnevnik Srbije, piše Neša, sem predavanja o istoriji, mislim da slušalci nisu baš shvatili suštinu srpskog pravog patriota koji bi danas morao i mogao da uzdiže nove mlade, a to je da se čovjek mora uzdići iznad svih ovih naših političkih zavada i deoba tipa Ljotić, Draža, Tito. Svi su oni loši, a i dobri. Mi danas nismo u ratnoj situaciji u kojoj su oni bili, mada smo u sličnoj geopolitičkoj situaciji, oni su svi deo naše istorije. Prosto je to. Kao domaćin jednog imanja sa svim svojim životinjama na svom imanju ima psa, hoće da ujede, ali javlja kad neko naiđe pa ga domaćin vezuje i čuva i ne ubija ga. Ima kravu, daje mleko, a hoće da ubode rogom, pa se domaćin pazi, ali kravu ne otuđuje. I sve to tako na imanju ima dve strane, i u životu, a Boga mi u istoriji. Ko to ne shvata, ostaje zaslepljen i da idealnim. Slep kod očiju, prazan u glavi, i zato nemamo nikoga ko može da nas ujedini. Ja inače mislim da je, i to često ponavljam, jedina ideologija srpskog naroda opstanak. To je ona ideologija koja je nama ugrađena pre možda i 2000 godina. To zapravo nije ideologija u modernom smislu reči, ali da to treba da bude osnovna ideja srpskog naroda, opstanak. I druga stvar koja nije manje važna, jeste da ne smemo da reformišemo tradiciju i običaje i da ih iskrivljujemo pod teretom ideologije. Tradicija i običaj su zadati. Oni se ne menjaju. Zato se tako i zovu. Nije svaka generacija Srba pozvana da redefiniše tradiciju, običaj, veru i sve te stvari. Ona je tu da doprinese nešto malo, mikronski da doprinese u nizu srpskih generacija. To je vrlo opasno. Nas su ideologije ubile. Naravno, kako voditi računa o celini? Pa o celini ne može da se vodi računa dok postoje ideologije. O celini može da se vodi računa samo i u neideološkim društvima. Tamo gde postoji ideologija, tu više veze nema ni sa čim. To je gotova stvar. Tu se vodi računa samo o partikularnim interesima. Dakle, opstanak, borba protiv okupacije, to je platforma. Sve drugo je manje važno. Sve drugo je manje važno. Međutim, ovde su ideologije preklopile srpski narod. Bukvalno se
ja ne znam da li ima 10% Srba koji nisu ideološki fanatici za ovo ili za ono. Pri svemu tome, svaka ideologija sadrži samo jedan deo istine. Ne postoji tačna ideologija. Kad će i da li će Srbi to shvatiti, to je drugo pitanje. Ne postoji tačna ideologija. To su gluposti. Ideologija je uvek svet koji hoće jedna grupa u svom interesu. A ne neki objektivan svet. Ono sad kao, Filip kaže, Milane, desničari su najveći lažovi samih sebe. Možda smo i mi levičari lažovi, ali mi imamo izvinjenje jer smo mi naš raj ostvarili, pa je došlo do kontrarevolucije u našim redovima. Ponosni sinovi pobednika u toj osmoj sednici postaju neoljotićevci valjda, a Vučić je njihov tata. I Vučić je između ostalog desničar. Tu ne treba imati nikakvu iluziju. Deklarisan je desničar. Sad šta je on negde u sebi, to je drugo pitanje. Zdravo, Milane, kaže Filip, da li mislite da su neoliberali, kao što je, na primjer, Čeda Jovanović, iste ideologije kao i levičari tipa komunističke partije od pre 60 godina? Da li mislite da oni koji podupiru kapitalizam mogu biti levičari? Filipe, naravno da ne mogu. Čeda Jovanović je moderni levičar, nije on levičar kao oni od pre 60 godina. Levica se mnogo promenila, nemoj da zaboraviš da su i Solana, i Joška Fischer, i Đinđi, svi bili levičari. Ali to je jedna druga levica, drugačija levica. Ja ne znam koliko ti imaš godina, koliko pamtiš uopšte onu levicu. Ovi danas jesu levičari na način na koji epoha to od njih očekuje. Jer veliki brat kad je delio karte, on je podelio, napravio je levičare po svojoj meri, desničare po svojoj meri, centar po svojoj meri. To je ono što je veliki brat uradio i svi su njegovi igrači. Tako da ova levica danas trči za velikog brata. Ona je deklarisana levica, suštinski nikakve veze s levicom nema. Ono što Čedo Jovanovića sa tradicionalnom desnicom spaja je samo visoko podignut prst, kad preti i kad razbija srpstvo. To je jedino što ga vezuje sa tradicionalnom levicom. Sve drugo je moderna levica. Ona ne dovodi u pitanje kapitalizam, ona ne dovodi u pitanje svojinski oblik, ništa. Ali pogledaj, svi su gledali da svoju guzicu uvuku u ovu internacionalu levu. Tu su i Tadić i Čeda, svi su se tu nagurali. To je moderna levica, to nije ona levica koju mi pamtimo. Ona levica, zato kažem da je ova levica mnogo opasnija od one koju smo imali ovde. Ona levica je bila patriotska. Sad, kako patriotska? Jugoslovenski patriotska. Srpski nacionalizam, recimo, nije bio poželjan, ali jugoslovenski jeste. Dakle, oni nisu bili protiv nacionalizma načelno, oni su bili protiv nacionalizma koji je srpski. Ali su dozvoljavali jugoslovenski nacionalizam. Dakle, imali su predstavu o nacionalizmu, o jugoslovenskom patriotizmu, naravno to se završilo kao što se završilo, bilo je neorgansko, moralo je da padne i to. Imali su militaristički duh, imali su sve to. Kudi kamo zdravija priča od ove danas. A danas i desničari, i levičari, i centar svi liče jedni na drugi jer imaju isto gazdu. I onda se zapravo ideološki vrlo malo razlikuju. Desničari, ovi pseudodesničari danas u Srbiji, opravdavaju kolaboraciju Ljotića i Nedića, a ovi levičari opravdavaju kolaboraciju Vučića. Oni su tu na istoj poziciji. Potpuno ista pozicija, isti vrednostni sistem imaju. Nema tu velike razlike među njih, zato što veliki brat kontroliše sve. Šta je danas levica i desnica? Nastavlja dalje Filip, Marie Le Pen više priča o ugroženim pravima radnika od aktuelnih francuskih neoliberala koji su na vlasti. Živa istina. Deki, vidim da me zoveš, ali nemam načina u ovom trenutku da te uključim u razgovor preko Skype-a. Imamo problem sa tim. Čim bude mogao, pozvaću te. Kaže, Marie Le Pen više priča o ugroženim pravima radnika od aktualnih francuskih neoliberala koji su na vlasti. Stvari su pomerene. Ti ćeš da vidiš da srpska desnica danas, onaj njen bolji deo, ako uopšte postoji, čvrsto je zagledana u Kubu, Kinu i komunističke zemlje. A Dačić, Vulin i ovi su čvrsto zagledani u Briselu. Nema ona podela na koju su mi naučili u mladosti danas ne drži, ne pije vodu, a ni ne drži vodu. Ona podela je bila srećnija. Zašto? Bila je organski zasnovana, kapitalizam, antikapitalizam. Tu je postojala jasna crta. Danas su svi za kapitalizam, svi za ljudska prava, svi za slobodu. Ti zapravo ne znaš uopšte oko čega se oni bore. Borba se svodi na ovo, da li treba
ćirilica da bude obavezna, izneti veliku borbu i velike ciljeve, da li treba više sida u crkvu ili manje, i tako. To je zapravo, borba se vodi na perifernim pitanjima. Suštinska pitanja su tu. Da li treba budemo okupirani od Rusa ili od Zapada? To je nevažno. Ja ne želim da budemo okupirani od koga. To je kao nije okupacija, to je savez. Pa i ovo je savez. Ja ne želim budemo okupirani od koga. Meni deda nije ostavio želju da budem okupiran od ovoga ili onoga, nego budem slobodan. Mislim da kao narod budemo slobodni. Prema tome, pitanja koje se razmatraju danas između levice i desnice uopšte nisu neka velika i značajna pitanja. Evo, čikam i levičara i desničara da se izjasne u korist kolektivnih oblika svojine za poništenje privatizacije i povratak društvu vlasništva, da isprozivaju ambasadore sa zapada koji ih ovde razbijaju, koji ih kontrolišu. Evo, to i čikam da radim. I kad se govori o okupaciji, kad desnica krene nešto da priča protiv okupacije, to uvek neka maglovita priča, neki ljudi tamo hoće da nam rade neke stvari. Jer ti ne možeš da pričaš protiv okupacije, a da ti američki ambasador pravi prolaz u parlament. To je gotova priča. Tako to funkcioniše sad. Ko vidi, ko ne vidi, mislim, to tako ide. Nema tu velike razlike. Više javno tužilaštvo u Beogradu, da završim samo, Srbiji su potrebne nove ideje, ne nove ideologije, nove ideje. Nova definicija države, društva, kakav svet hoćemo. Mi to nemamo. I levica i desnica i centar danas uopšte ne dovode u pitanje ovaj svet u kome živimo. Dakle, on je okej, samo ga treba bolje, malo ga popraviti. Potpuna besmislica. Mi živimo u jednom svetu koji umire. Mi moramo da bežimo iz tog sveta ako hoćemo preživimo. I naš zadatak je da tražimo svoj put, da tražimo srpski put, a ne da sledimo ideološke klišeje stranaca. Nama nije potrebna ideologija, nama je potreban opstanak i potreban borba protiv okupacije. Ako to ne možemo napravimo, nema te ideologije koja će nas usreći. To su gluposti. Ali, pošto ljudi žive od ideologija, slušat ćemo to i dalje. Pošto se neki sebi sviđaju kao nacionalisti, neki se sebi sviđaju kao europejci, morat ćemo slušamo njihovo lepezanjenje, gledamo kako se lepezane, kao golupčići, onako pričaju svoje stavove jer misle da se to dopada njihovim majkama, šunjama, svastikama i tako dalje. Više javno tužilaštvo u Beogradu kaže nema novih podataka u slučaju Sava Mala i dalje traje predistražni postupak. Ma nije moguće. Nema novih podataka, ima starih podataka. Ako nema novih, ima nekih starih podataka u slučaju Sava Mala. Kako baronišu, pa kako ih nije sramota? To je mnogo teško istražiti šta se tu desilo. Eto, Vučić zna da je za to kriva gradska vlast. Tu je izjavu dao. Zašto ga tužilaštvo ne pita kako on to zna, ko su krivci u gradskoj vlasti i tako dalje? Ako se sećate, on je rekao da je za to kriva gradska vlast. Evo, neka ga pitaju, neka ga tužilaštvo pozove u svojstvu, eto, građanina da kaže koje on saznanje ima o tome, kakve gradske veze ima gradska vlast sa tim, ko je u njoj odgovoran i tako. Tužilaštvo traži nove podatke, a moli Boga da ih ne nađe. Jer kakve god podatke nađe, ti podaci će odvesti veoma visoko. U početku do gradske vlasti, a u drugoj fazi, Boga mi, ko zna gde. I najbolje ovako. Najbolje ovako. Recimo da pozovu tužilaštvo i mogu pozove policiju. Zašto se policija oglušila? Ja bih pozvao načelnika policije, pa bih pitao zašto se policija oglušila o pozive građana da se tu nešto dešava, da čujemo tog načelnika komu je rekao da se ogluši, da se pravi lud. Ja ne znam šta to tužilaštvo uopšte radi. Moli Boga da ne pronađe ništa. To je cela priča o Sava Mali je to. Da prođe vreme, da se to malo stavi ad acta, da narod malo zaboravi i kad narod zaboravi, onda je sve moguće i sve u redu. Kaže Zoki, trenutak Zoki, kaže izbori kod nas i u Crnoj Gori podsjećaju na kocku gde je rulet namešten da kazino stalno dobija. Kad kockar zavisnik ostane bez para, tek onda se žali da igra bila nameštena. Dok se kocka nada se će istapirati kazino i preuzeti igru. Odlična asocijacija. Sloboda nema cenu, nastavlja dalje Zoran, za razliku od okupacije čija je cena uvek paprena i koju plaća okupirani narod. Dok god se ta okupacija isplati okupatoru, zato je alternativa oružanom otporu jedino podizanje cene okupacije do visine neisplativosti za okupatora. To ja isto mislim.
I kaže, pokušavam da zamislim kako je Borko Stefanović postao levičar. Bilo je to jedno kišnog popodneva, sedeo tako dokon Borko i palo mu na pamet da na srpskoj političkoj sceni nema ničega što se tako zove. A u DS-u je marginalizovan i je to rešenja, što bi rekao Zoran Milić. Tačno tako su se stvari izdešavale. Oni mogu da budu sve. Jer ti danas, ako, pazi, moraš nečemu organski pripadaš. Ako ti je deda bio između dva rata desničar, ti si desničar. Ali ako ti je ćale i deda bili komunisti, a ti danas desničar, u tome ima nečeg lažnog. Nečeg što kao seo sam razmislio, ajde, gdje se deka bio malo udbaš i ovo, a ja bi baš mogao budem desničar i da volim crkvu. Čekaj bre, pa ne niče čovek na livadi. Čovek je proizvod prethodnih generacija. Svako od nas. Ne može to, nije na livadi niklo, pa sad ni otkuda, eto, postoje. To je priča o Borku Stefanoviću. Ema, čekaj, šta bi danas moglo bude interesantno? Ajde, budemo to. E, ja sam tu, samo te slušam, imaš poruku od mene na Skype-u 13.5. Kaže, Mićo, sve to lepo, nego iz tehničkih razloga, sad vrlo teško mi ti objasnim, iz tehničkih razloga ne vidim ni sve današnje poruke. Kaže, Vlada, a u bre Milanče, da li ti stvarno misliš da i šatro desnice i šatro levica zaslužuju toliku priču? Ovdašnja politička scena je sačinjena po principu dečačkih bendova. Jedan lep, jedan pametan, jedan lud, za svaku po nešto. E, vidi, ti si, Vlado, jedan ciničan, inteligentan, duhovit tip. Ali probaj da razumeš ovo. Priča, svaka priča mora se ponavlja. Oni možda ne zaslužuju kao oni. Ne zaslužuju ni jednu reč. Ali ljudi koji učestvuju kao publika u celom ovom našem cirkusu srpskom, ne publika na ovom radiju, nego publika uopšte, mislim na javno mnjenje, mora stalno da sluša ove priče. Ne zbog mene i zbog tebe, ti to znaš. I verovatno 50% slušalaca od prilike misli isto što ja. Već znaju i bez mene bi znali šta i kako je. Ali stvari moraju da se ponavljaju. Da ne moraju da se ponavljaju, da može jednom da se kaže, ne bi Vučić svaki dan držao istu konferenciju za štampu. Mora da se priča stalno. Oni to ne zaslužuju, ali još manje zaslužuju da dobiju političku priliku. I zato ove priče služe da se spreči da oni dobiju političku priliku. Jer ako oni dobiju političku priliku, dakle priliku da nešto ozbiljno znači u srpskom životu političkom, nadrljali smo samo tako. Da njima, neukima i gladnima, daš da se bave politikom ozbiljno, posle toga bi ti Vučić izgledao kao Majka Tereza. Kako god to blesavo izgledalo. Jer da se suočimo sa istinom, vrlo malo u Srbiji postoji ljudi koji imaju nerv za politiku i koji razumeju politiku. Od toga u vlasti možda dvojica, trojica, a među nekim slobodnim intelektualcima desetak ljudi u Srbiji. Koji zaista razumeju politiku i kapiraju. U vlasti postoje dvojica dobrih tehnologa vlasti, dakle njih politika ne interesuje, to su Vučić i Dačić. Njih politika kao delatnost ne interesuje, ali tehnologija vlasti ih interesuje i tu su vrlo dobri. Od politike su odustali, jer uslov da vladaš Srbijom je da si odustao od politike. Da te politika ne interesuje, odnosno pristao se budeš sprovodilac, a ne kreator politike. Međutim, njih dvojica su dobri tehnolozi vlasti. Oni se dobro razumeju to. I imaš nekoliko intelektualaca poput Brdara, Branka Pavlovića, Cvetina Milivojevića, Slobe Antonića, Vukadinovića, nekoliko ljudi u javnom prostoru, a to bukvalno 10 ima, koji imaju i razumevanje i petlju da kažu. I to je to. Ti u Srbiji nemaš neki sad veliki, praskavi izvor genija za politiku. Sad to štrca pa ne može se zaustaviti koliko bije. Vrlo malo ih ima. Vrlo malo ih ima koji uopšte razumeju politiku, koji nešto znaju. Veoma je mali broj. I u tom smislu vrlo je važno ograničiti na vreme, a ne kasno, kad bude. Znaš, ništa ti ne vredi da ti sutra, teoretski govorim, govoriš protiv Čede Jovanovića kad on dođe na vlast. To je propala priča. Ako si mu dozvolio da dođe na vlast, to je propala priča. Sada treba sprečiti, i sada, dok se još može sprečiti, diletante da se dočepaju vlasti. Ja znam da je to ne mogu sam da uradim. Nikakvu iluziju nemam da je ovaj medij dovoljan za to. Ali ja govorim onoliko koliko ja mogu i koliko se čujem. Da ne bi sutra bilo nismo znali, mi smo mislili da je to dobar čovek i tako dalje. E sad, dokle stignemo, drugo je pitanje. I da li ovo ima neke vrednosti, da će negde stići, to je sasvim drugo pitanje, ali moje je da krekećem, pa sad, dokle stignem, to tako ide.
Vlada Srbije i Slovenije potpisala nekoliko sporazuma iz oblasti saobraćaja, kulture i intelektualne svojine. Kakva radost za nas. I pretpostavljam će Vučić reći, mi treba da budemo kao Slovenci, treba 50 godina da rintamo ko konji da bismo bili kao Slovenci. Dakle, pretpostavljam će biti neka izjava u tom tonu. Intonirana Edita Tahiri koja poslovično ne laže, a to će potvrditi i moj drug Aca Đikić, kad budemo imali emisiju, mislim u petak, Edita Tahiri kaže na kraju dijaloga Srbija će priznati nezavisnost Kosova. Zašto kažem, šiptari sve što su napisali ispostavilo se na kraju i kroz njihove medije i kroz izjave njihovih političara da oni ne lažu. I garantujem da će ovako i biti. Ne zato što nešto mnogo verujem Editi Tahiri, nego zato što je ovo u logici zbivanja. Upravo će se tako i dogoditi. To je tako. A živi bili pa videli. Grada kaže, Milane, slaže se s tobom da vjernici ne bi trebalo da se miješaju u politiku jer u većini slučaja ne poznaju. Ali isto tako mislim da bi bilo pošteno da se oni koji se bave politikom i sebe nazivaju poznavaocima iste, ne tumače učenje naše svete crkve, a posebno ne da je nazivaju pogrdnim imenima. Pazi, ja ne znam ko je ovlašćeni tumač učenja naše pravoslavne crkve. Ako su to oni koji su vernici, pa su oni isključivi tumači učenja crkve, kako bi ti rekao, to ne bi bilo sasvim tačno. Vera je nešto drugo od tumačenja crkve. Znaš, jer tumačenje crkve vrati film 100-150 godina unazad, pa da vidiš koliko je crkva tumačila veru. Vrlo malo ili nikako. Ljudi su verovali. Nisu bili ni pismeni, tako da im nije bila dostupna verska literatura. Popa su viđali, ti znaš kako je to kod nas. Vidiš ga za slavu i za svećenje vodice. Mislim, prosto nismo se mi nešto mnogo ni družili s popovima da slušamo tumačenja, a i nekada su popovi bili dovoljno nepismeni da nisu ni znali tumačenja. Naša vera je bila običajna, tradicionalna, a ne doktrinarna i dogmatska. Sad kad je postala doktrinarna i dogmatska, sad je tumači iz Eka na Duvenko. Sad je svi tumače. Svako ko je pročito dve knjige teološke, već tumači veru kako uči naša crkva. Nema mene šta da uči crkva, mene su u veri učili dedovi. Teško onome koga crkva uči i koga knjiga uči, veri. To je tako. Miško kaže, i još jedan dobar primer, navodi se da su komunisti promenili etnički sastav na Kosovu u korist Šiptara zabranom povratka Srba kolonista. A u isto vreme preskače se činjenica da u Vojvodini za vreme kralja bilo 33% Srba, a 90. 57%. To se redovno preskače jer se ne uklapa u priču kako su autonomne pokrajine uvedene da se satre Srbija. Veoma zlonamerno. Pozdrav. Pozdrav, Miško. Ti znaš kako to ide kod nas. Uzimaju se samo oni podaci koji idu u prilog nama. Ili kao što kaže onaj Marfijev zakon, ako iz tri merenja možeš dobiješ različite rezultate, meri samo jednom. To je logika zbivanja. Pa se onda uzima, evo vidiš ovaj Zoki što je napisao, da su četnici zajedno sa partizanima izvršili napad na Nemce, pa je zbog toga izvršena odmazda u Kragujevcu. E sad, neki vide da su taj napad izvršili samo Nemci, samo partizani, neki vide da su to izvršili samo četnici, kako kome odgovara. Meni je odvratno to krivljenje istorije prema potrebama ideologije. Ako nemamo petlju da stvari iznesemo pošteno i objektivno, onda nemojmo, onda bolje ćutimo. Ako nemamo petlju, nego hoćemo samo da tražimo ono što ide nama u prilog. To je i sa moralnog i sa vrednostnog stanovišta veoma, veoma problematično. Čovjek ne sme tako da razmišlja. Ako hoće da sačuva poštenje, sačuva obraz, ne sme tako da razmišlja. I to bi otprilike bilo sve za danas. Ja sad ne znam što bi više ni pričao, nisam ništa više ni spremio. Čekaj, ima još. Tanja kaže, u emisijama se trudiš da daš razum, a ne pristrasan pristup, koliko je moguće. To nije lako kada znaš da se decenijama neguju podele. Ostrašćene isključivo te podele ne čine dobro Srbiji ni srpskom narodu, to je osnovno da se razume. Ista priča o događanjima 90-ih, kao gurali smo prste u oči jačima od sebe, zaboravajući da mi nismo išli tamo da im guramo te prste. Zato te slušamo i poštujemo ono što kažeš. Naravno, nismo mi išli u Ameriku da guramo prste nikom u oči, nego su oni došli ovde. A onda kad mu guneš prste u oko, podrazumeva se nekako u očima ovih modernih ljudi, i levičara i desničara, modernih, savremenih, da je normalno strano prisustvo ovde. Nemačko ili američko, ili, to je to normalno da su oni ovde. Ti samo ne smeš mu guraš prste u oči. Otkud on ovde? To pitanje se nikad ne postavlja. Odvratno.
I dodaje Tanja još, kaže, zaboravih, i Marine Le Pen je izjavila da nije ni desnica ni levica, nego je ideologija Francuska. Šta će reći na, što će reći na to da ni ona ne zna šta priča? Marine Le Pen možda ima izvesnu šansu, a sad ću ti reći i zbog čega. Šansu bude dobar političar. Zbog toga što je od mladosti u politici, rano je počela zbog oca. Ima svakako bolju šansu nego neki levak koji je politikom počeo se baviti u 30-35 godina. To je u tome je stvar. Što ne znači da će biti dobar političar, nego samo da ima veću mogućnost da to bude. Jer ti kad od malih nogu slušaš te priče, kad si od malih nogu naviknut na ta razmišljanja, drugačije, a drugačije kad sa 30-35 godina da bi zaradio nešto za život uđeš u politiku. To je sasvim druga priča. Zato je plemstvo vodilo dobru politiku, jer je od malena bio za to štelovan. Od malih nogu bio. Dejan kaže, Tadić, Milane, nažalost nemam puno vremena, Crna Gora je potvrdila potrebe američke demokratske administracije za ono što će se nad Evropom desiti ukoliko pobedi Hillary. Pređica sigurne ratne opcije američke spoljne politike za naredni period. Trump, moj predlog za spas ili bar odlaganje Trećeg svjetskog rata je ugrožen, i to se vidi kroz kampanju neviđenu u Americi, jer su se sada udružili bogati i demokratski lopovi u svojoj zamisli da zarate sa Rusijom. To je vrlo interesantna stvar, to o čemu pričaš. Nikada nisam video, ne pamtim, ne kažem da nije bilo, a ja ne pamtim, prljaviju kampanju. Odnosno, nikad ovoliki procenat medijskog sveta nije radio protiv jednog kandidata, protiv Trumpa. Tamo su se uvek trudili da makar drže neki privid objektivnosti. Sad je i privid nestao. Sad na Trumpa drvlje i kamenje. Do osmog, kad budu izbori, ne bi me iznenadilo da otkriju da je pedofil, da je podmetno, da je on srušio kule, bliznakinje i slične stvari. Preterali su. Kaže Zoki, gledao sam na BN televiziji emisiju Borisa Malagurskog, u kome između ostali bio gost Darko Trifunović sa Fakulteta za bezbednost u Beogradu. On je neki doktor tih nauka, nadam se samo da ne predaje, jer šta je taj izjavljivo u emisiji, pa to ni pas maslom ne bi pojao. Doveo je u opasnost monitor kompjutera na kome sam pratio emisiju. Da, parafraziram. Ne treba govoriti o Milu Đukanoviću u emisiji, jer on nije tu prisutan, pa je nekulturno i takvi biseri neverovatno. Da, pa ne smo ni Tita pomenjamo pošto je odsutan. Kaže Mićo, onima koji hoće budu Vučić umjesto Vučića, bolje da taj posao uopšte ne počinju, jer mu nisu dorasli, poručuje Stefanović na TV Pinku. Još jedan iz sumnjivog lica. Mogu ti kažem da nije odvalio. Nije lako biti Vučić. Iz prostog razloga, Vučić je rano počeo se baviti politikom. Pored Šešelja, zapravo se nikad nije mogao ni baviti politikom, nego samo tehnologijom vladanja. Pošto je rano počeo, brzo i naučio. I dosta dobro je to naučio i dosta dobro to radi. I dalje govorim o tehnologiji vlasti, a ne o politici. Da ne bude zabune, neko misli hvalim Vučićevu politiku, jer Vučić nema politiku, Vučić provodi tuđu politiku. To je ono što je Šešelj cijelo života radio, to danas radi Vučić. Sprovodi tuđu politiku. E sad u celoj toj priči Vučić napreduje, uči i odličan je tehnolog vlasti. Što za Srbiju nije dobra vest uopšte. Međutim, važno je razumeti, njega može da obori samo neko koji sam dobar tehnolog vlasti, ko dobro razume vlast, a ne može ga obori mali perica idealista ili ne znam ja šta. To je ono sa čim se računa, kao sad će se pojavi neki tu outsider i sad će onda pobedi Vučića, pa ta hollywoodska priča ne postoji u politici. Onaj ko pobedi Vučića mora iza sebe da ima ili narod, ili strance, ili pare, nešto mora da ima, ili znanje. Nešto od toga mora da ima. Ne može ga pobedi samo zato što je dobrica. To su naše vrlo pogrešne predstave o stvarima. Dejan kaže, Nemačka je otvorena na strani Trumpa, nemačka propaganda zapravo, Amerika već gura Briselu za oštravanje odnosa sa Rusijom. Znaš kad ja primetim da Amerika gura Evropsku uniju za oštravanje odnosa sa Rusijom? Kad se jave Italija i Španija da treba stegnuti Rusiju. Tad mi je jasno da su dobili gas od Amerike. Tad mi je jasno koji gasira, jer Italija i Francuska su poslovično zemlje koje su u najboljim odnosima sa Rusijom od svih zapadnih zemalja. E kad one počnu protiv Rusije pričaju, onda znam da je gas stigao s one strane Atlantika. Neće to drugačije ni biti. Doktor Agoljub piše, drugosrbijanci protiv rata, da ne ginu mladi u ratu, a zbog njihove politike ostaćemo bez mladih, bez inteligencije, bez stručnjaka koji su zbog njih pobegli iz Srbije, glavom bez obzira.
Dragoljube, ako si pratio emisiju, ti znaš da ja stalno pričam da mi podnosimo od 5. oktobra epske žrtve. Epske žrtve. Kad se jednog dana bude povukla crta koliko je ljudi umrlo u Srbiji od stresa, koliko se ubilo, koliko je umrlo od bolesti koje ovaj zdravstveni sistem više ne može leči, koliko se iselilo, za ovih 15-16 godina gori će biti podaci nego iz Prvog svjetskog rata. Biće gora statistika. Ovaj naš mir od 2001. na ovamo, ovaj mir nas košta, mnogi ratovi nas nisu ovoliko koštali. Da ne govorimo o materijalnim štetama, jer privreda koja je uništena od 2001. do 2016. je nekoliko puta, to sam siguran, veća od privrede koje su uništene u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Materijalne žrtve su ogromne. Ovo mnogo veliki rat bi trebalo da bude da donese ovakve štete. Kaže, deki Evrope šuplja i za sada uspevaju da je kroz dolac i politička rukovodstva diktatorski krpe. Da. Oni zapravo ne kontrolišu Evropu kao Evropu, Amerikanci nego kontrolišu elite političke u Evropi. Joj, crkuću, kako mi se kaže. Maja kaže iz Holandije, kaže, ovde su svi za Hillary, jer su im džepovi prazni i hoće da ih napune tako da ratnu mašineriju uključe, a ako pobedi Clintonova valjda, to će se sigurno i dogoditi. Kaže Mićo, čekaj, Mićko, im početak poruke, kaže, pročitah juče tvoj tekst na Inforsu i ništa dodati, ništa oduzeti. No ja bi ovom cirkusu u vezi hapšenja, to pod naznakom navoda Dikića i kompanije, da su hteli izvršiti oružani prevrat i uhapsiti Mila, to nazvao farsom sa lošim trećerazrednim režiserom Bebom, Popovićem, svako ko misli da to nije zajednički projekat Mila i Vučića greši. Ja mislim da jeste, ali očigledno i ti mislim da jeste. Ko je najbolji prijatelj od narođenog režima Mila Đukanovića, zna se, njegov pajtos Vučić i zvanični Beograd. Jedina razlika je što je Milo na sirov način uništavao sve što je srpsko u Crnu Goru, a Vučić to onako na kvarno, gotovo skriveno, pokrivajući nekim radnjama pristupanja u Europsku uniju i NATO. Prvo, medijska artiljerija Beba Mitrović i Vučićević, sve je tu u funkciji očuvanja Mila na vlasti. Zna Vučić, odeli Milo, brzo će on za njim. Ajmo dalje. Jesu li lažni Vojvoda Šešelj i Bratislav Dikić, olovni vojnici Vučića, dokazani neprijatelji srpstva? Bog me, jesu, prvi razbijanje glasačkog srpskog korpusa u Crnu Goru, davanjem usluga svim vladarima, naravno uz izdašnu finansijsku nadoknadu, drugi Dikić, razbijanje glasačkih kutija od pre godinu i nešto na Kosmetu, kada je omogućio šiptarske izbore. I što više da ćutimo, seti se vrata Slobodana iz Čačka, koji je pre 2-3 godine baš kod tebe u emisiji opleo po policijsko-bezbednostnoj mafiji, mnogim književnicima, intelektualcima, novinarima, poreklom iz Crne Gore, koji su uhleblje našli baš u Srbiji. Čast časnim pojedincima i izuzecima, ali svi su danas kao drugosrbijanci, euroatlantisti poput hidre razgranati po Srbiji, a ćute na očigledne primere pokušaja još jednog utamničenja srpskog naroda. Oni su izdali svog oca, đeda, prađeda. Babe ne spominjem, izdali su svoj časti obraz, a njihovi džedovi su zbog povrede časti sabljama drugima skidali glave. Ovde u Srbiji su samo podrška i to kakva, kako Vučiću, tako i Milu, i što se pre ratosiljamo baš njih, bit će bronhi, lakše se diše. Kaže Zamboni, šalje medalju neku, fala ti burazeru, zakačiću odmah na grudi. Milane, kako je, koliko je Nemaca bilo okupirano u Beogradu za vreme Drugog svjetskog rata? Da li je tačno da je bilo jedan, da je bio jedan Nemac? Dejan iz Jagodine, pozdrav. E, baš jedan Nemac da je bio okupirano u Beogradu, to, pazi, pored najbolje volje, ne mogu verujem. Šta će jedan Nemac u Beogradu? Odakle ta priča? Velika i žalosna istina da su nam pučisti pod Arčibaldom i sve o milenijumske vlasti nanele više štete nego što smo ih imali ikada u istoriji, kaže pukovnik Mihajlović. Veći zločin nad Srbijom je onaj NATO i pučista nego Hitlera i Turaka zajedno. Ja sam siguran da jeste. Nego mi nemamo distancu prema događajima. Ti one događaje posmatraš sa distance od 100, 200, 300, 400 godina. A za ovo nemamo distancu. Ti kad bi danas sabrao koliko vredi srpska privreda, kad bi sabrao izgubljene živote tokom tranzicije. Rusi su to uradili. Rusi su imali za 10 godina tranzicije 10 miliona mrtvih više nego što je prosek bio pre toga. Za 10 godina. Znači, milion ljudi godišnje umiralo više nego što je bio prosek pre toga. Što znači da tranzicija nosi glave, da to nije zezanje. Ali ko je to ovde sabrao? Nikad niko. Ovde statistika u tom smislu postoje. Evo ga, Mile! Gde si bre, Mile, 100 godina te nema. Tako da u suštini mi
nemamo više nikakvu predstavu o tome koliko ovo košta i koje mi žrtve prinosimo. Tim pre što se medijski ne vide. E sad, i narod je sklon tome, kad izvedeš 10 ljudi na streljanje, pa pucaju puške, pa to svi vide, pa se raspriča. Kad 10 ljudi umre svako u svom stanu od bede, jada, gladi, to se ne vidi. Nije atraktivno. To je tako. Znači, Srbija, zemlja sa najvišom stopom samoubistava u Evropi i tako dalje. Mislim, katastrofa je, odron od zemlje. Svi pokazatelji, jer smo poslednji i smo predposlednji, u svakom lošem pokazatelju. Ali ajde, to se ne vidi. To je tako. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije, sutra sam sa vama u običajnom terminu, ostavite našim talasima, koleginica Olivera za nešto malo više od sat vremena. Ja vam želim prijatno popodne. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kude ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, dobar dan, dobar dan! Slušajte Radio 2M, radio stanica Slobodne Srbije.